Poštovani gledalci, dobar dan. Na početku smo još jednog izdanja emisije Posle ručka. Moje ime je Milena Ivošević i moj kolega Đorđe Kurtina. Bićemo domaćini današnje emisije Posle ručka, a današnja tema jeste životni trileri. Naravno, pričat ćemo o teškim životnim pričama, sudbinama, a moj kolega Đorđe Kurtina predstavit će naše današnje uvažene goste. Dobar dan i od mene, dragi gledalci, naravno i od draže gledateljke, dobrodošli na našu i vašu televiziju Happy u emisiju Posle ručka. Danas je tema dosta teška, ali i teške neke teme moramo da razradimo, da ih očistimo od nekih nejasnoća i tako. Gošća koja sedi pored mene je, sa moje leve strane, gospođa diplomirani pravnik Milana Lakat, ne, pardon, Jadranka Petrović, vi ste u nekom trenutku neke nervne slabosti pokušali da se ubijete. Tako. Srećom pa vam nije pošlo za rukom, inače sad ne bi družili. Tako je. Dobar dan. Gospođa Dejana Tomić, vi ste majka poginulog Vukašina. Gospođa Dijana Ždero, pardon, majka ubijenog Milovana. I gospodin Milan Lakatoš Petrović, gospodin čovek koji je nelegalno usvojen. Hvala vam svima što ste ovde s nama i sa našim gledalcima i nadam se da ćemo neku katarzu svi doživjeti posle ove emisije. Ja bih vas pitao, gospođo Dejana, vaš sin je poginuo u saobraćajnoj nesreći i usmrtio ga je neki vozač taksija. Tako. Da li bi nam ispričali kako se to desilo? Bi. 13. marta 22. godine moj sin je zaustavljajući taksi na Brankovom mostu udaren. Vozač gol taksija AŠ ga je udario. Kako se desilo to, kako ste saznali? Pošto ima ograda jedna dosta visoka, ne može da se izađe na kolovoz. Da. Vukašin nije bio nevidljiva prepreka. Zato što je kolovoz je bio suv, rasveta je, znači tu je, Brankov most je osvetljen. Vukašin je prešao sa leve strane, suprotnu traku, a taksi vozač se kretao Novi Beograd, Zeleni Venac. Pravac sa Novog Beograda, Zeleni Venac. Umesto da se kreće sporom trakom, žutom, ili spada u javni prevoz, ili srednjom, taksi vozač se kreće trećom, brzom trakom. Nažalost, moj sin je životom platio tu svoju, u tom momentu, nepromišljenost. Bilo je kasno, ugasio mu se, ispraznila mu se baterija. Verovatno je video da dolazi taksi. I hteo je da ga zaustavi. Vozač u svom iskazu kaže, prebrojava automobile sa desne strane, sa suprotnog smera, ali ne vidi mog sina. Svakom lajku i svi mi kad zamislimo Brankov most, kako god, on nije bio nevidljiv. Barijera je niska, ne znamo da li je visoka, 40... Da, ima barijere, da. Tako je. Ne postoje kuće, drveća, ništa. Znači da nije gledao. Zašto? To pokazuje medicinsko veštačenje gde su povrede... Momentalno je dete zadobilo povrede teške, opasne po život. On je od udarca ispala je tablica. Branik ne postoji, ima u fotodokumentaciji slike. Odskočio je na haubu. Dešava se cvetanje na vetrobranskom staklu. Nosi ga. Preleće Vukašin preko. Nalaze ga kod zadnjeg točka iza auta. Tom prilikom je zadobio
preko 16 teških povreda, aneurizmu aorte, prelom pubične kosti, prelom butne kosti, prelom sedmog pršljana, hematom na glavi, prelom grudnog koša, prelom cevanice, prelom stopala, grupu preloma oba kolena, prelom, sam rekla, pubične kosti. Ne postoji kost koja nije u njemu slomljena. A vozač tvrdi da je brzina 50, što je van svake pameti, ali dobro, mislim, šta reći, a ne zaplakati. A veštačenje je nešto rekao? Veštačenje je prepisalo samo, desilo se mnogo propusta. Ja sam ovde, mislim, od kad se završilo, do sada sam bila na televiziji gost dok je bila istražna faza. Sada se proces završio, vozač je oslobođen greškom, mislim, javnog tužioca. To lepo piše u odgovoru višeg javnog tužilaštva. Šta se dešava? Dešavaju se puno... puno propusta. Znači, u momentu nesreće javni nije izašao na licu mesta. To je jedno. Drugo, taj policijski uviđaj je jako površno urađen. Znači, nije obeleženo gde se nalazilo telo. Veštak nije radio odmah uviđaj. Nije obeležena, tablica nikada nije nađena, nigde se, ja ne znam. Znači, ja kao roditelj imam prava na odgovore. Ja ne znam gde je tablica, gde je bila Vukašinova patika, gde je Vukašin stajao, možda je Vukašin, ne znam, pomeren, donet od nekud. Telefon mi je vraćen posle 3 dana, koji je smrskan, zdrobljen. Dešavaju se propusti. Javni tužilac 3. osnovnog javnog tužilaštva, DĐ, on je 5 meseci, posle 5 meseci od Vukašinove smrti, a posle 8 meseci, jer je Vukašin, moj sin, bio u vigilnoj komi. Od 13. marta, što znači budnoj komi. On je otvorio oči. Mrdao samo levu ruku. Nije jeo na usta, nije odgovarao na naređenja, nije pričao, nije pio vodu, nije ništa. Najžalosnije je to, kada sam bila svedok u 3. osnovnom javnom tužilaštvu, mene javni tužioc pita da li imam saznanja, ja kažem nemam, čula sam sutradan, čula sam tog dana, jer se nesreća desila noću, čula sam tog dana, ali sama. Mislim, morala sam da zovem policiju, da idem u urgentni centar. Nemam nikakvih saznanja, sve što sam čula, ja sam čula tada. Ali, najžalosnije od svega, želim da kažem ovo, je to što je on mene pitao kao da smo na pijaci. Ja sam se tog momenta razočarala i videla da nešto nije u redu. Zato, eto, želim to da kažem, jer eto, to možda on nije tako hteo, možda nije želeo, ali ja ne razumem. Očigledno nismo svi da radimo neki posao. Govorite o javnom tužiocu tamo. O javnom tužiocu, govorim u 3. osnovnom javnom tužilaštvu. On je mene pitao, onako, kaže, i šta vam je Vukašin rekao, kakvo saznanje imate od njega o nesreći? Znači, tužilac koji je krivičnu prijavu dobio od strane, od uprave bezbednost saobraćaja, tako je. Dobio je krivičnu prijavu da se desila nesreća. Predmet je bio kod njega. Mislim, žalosno je što ispalo je da je Vukašin Tomić moj sin samo predmet. Ali nije, on je moj sin. I on je građanin, on je bio radio u Nemačkoj i vratio se u našoj zemlji da na kraju ovako završi. Koliko godine imao to? 26. 2. februara je verio devojku, radio je u Milutina Milankovića u firmi Koloseum. Jezici su mu išli, bio je talenat za jezike, samouk. Radio je kao tim lire, tehnička podrška za švajcarsku firmu, za liniju nekim telefona, nešto. Unapređen je bio jako dobro, poslušno dete. Živeli smo sami ovde, ovde smo 10 godina. Samo hoću da kažem, pogledajte taj moment i to pitanje,
majci, a predmet stoji ispred njega, ne upoznati se sa predmetom, ne videti da je to dete imalo takve povrede koje je udareno i stradalo, ne preduzeti ni jednu radnju dokaznu, radnju 8 mjeseci, što je proizvelo na kraju da vozač bude slobodan. To je... Ja ne znam od koga da tražim odgovore. Ja koliko znam, na mostu postoje kamere. Jeste ih dobili možda? Bravo, dobro je pitanje. Nije tražio pregled kamera, ni to. Ja sam bila skrhana od bola. Ja sam trčala i pitala svaki dan, živela, nisam ni spavala, ni tijela. Živela 2 mjeseca, hoće li preživjeti ili da je makar ostao invalid. Ja sam to rekla i još na jednoj televiziji. Samo da je živ, da je ostao u kolicima, to nije bila brzina od 50. Ali, zamenik javnog tužioca DĐ oslobađa vozača u oktobru 22. godine bez ikakvih dokaznih radnji, niti istrage. Oslobađa. Ja tada počinje agonija. Ja uzimam advokata koji piše višem tužilaštvu, piše žalbu. Više tužilaštvo odobrava i dozvoljava. Onda moj advokat traži medicinsko veštačenje, saobraćajno veštačenje, to pregled kamera koje nisu radile baš te noći. Šta ja treba da mislim? Na Brankovom mostu svi znamo da valjda otprilike, eto sad to pričam kao laik, nisam svi znamo da u jednom sekundi 6 automobila se snime. Ja mislim tako nešto. Čula sam, neko mi je rekao kad je čuo. Pa eto, meni je to ostalo. Ne mora da znači da sam sad rekla tačnu informaciju. Snima se sigurno Brankovom mostu, što kad uđete autom u žutu traku, stigne vam kazna. Naravno. Naravno da se snima. A kažete mi samo, gospodine, znam da nije... Nije baš pitanje možda, je li sin u tom trenutku bio pod nekim uticajem alkohola ili nekih opijata? Ne, moj sin nije uzimao opijate, bio je zdravo, normalno dete. Možda je imao malo alkohol u sebi. A izvinite, ako slučajno mladost, treba da ih gazimo na ulici? Samo da je gledao ispred sebe. Znači, mogli su da se ispitaju, ja ne znam, taksimetar, telefoni, šta već. Ja sam bila u šoku, mislim, to je izgubiti sina, izgubiti prezime, izgubiti naslednika, izgubiti... Sin jedinac. Imam ćerku. A kažete, je to završeno pravosnažno oslobođen vozač taksi? Pravosnažno ne. Ali samo smo dobili rješenje od višeg javnog tužilaštva da je vozač oslobođen i tu piše da je nedostatkom dokaza nije urađena obdukcija. Zar ja o tome da razmišljam? Naravno, da. Javni tužilac, ja samo tražim odgovore. S tim što taj isti javni tužilac, ja ne znam kako to da razumem. Mislim, ja pozivam sve ljude, javnost, da budu uporni. Ja sam možda mnogo dobra, mnogo sam možda verovala institucijama. Ja sam mislila da svako radi svoj posao. Tako bi trebalo da bude. Tako bi trebalo da bude. Da ovako prođem. Mislim, ne razumem, nije važno kakav će ishod biti. Meni, ja sam još jednom rekla i još gde sam bi 2 puta gostovala, njegov zatvor ništa ne znači. Razumete, Vukašina nikoga neće da vrati, ali pravda mora da postoji. Ja ne mogu da imam, da li sam ja kao građanin ove zemlje dužna da imam noćne more, da skačem, da šetam noću sa ovim bolom, da ja trčim na informacije u tužilaštvu i da pitam dokle je stiglo 8 mjeseci, ništa nije rađeno. Do momenta kad saznajem da je odbačeno prvi put, pa onda advokat, pa onda urađeno je to, svuda stoji da je zbog nedostatka dokaza, nema kamere, baš tu noć nisu radile, nema saobraćajni veštak nije odredio brzinu. Razumete, nema ničeg. To je fizika iz 6. razreda. U medicinskom veštačenju lepo stoji da je Vukašin nagazio desnom nogom na kolovoz
on je u svom iskazu rekao, video sam pola tela, desnu ruku, kapu i glavu. Znači, sama njegova izjava je polupriznanje da on nije gledao na vreme. Jer mi kad sebe gledamo pravo, kad ispred sebe gledamo pravo, mi vidimo u daljinu, ili tako, siluetu u dužini. Jeste. Ako... A kad dignemo glavu odjednom, onda opet, mislim, ja, to je samo moja pretpostavka, ali same njegove reči, mislim, to sve ima. Sve što pričam, to piše. Ja sam to sve saznala iz zapisnika u toku predmeta. Dejana, nastavit ćemo posle. Sada ćemo pitati Milana, Milan Lakatoš Petrović, vama se desilo ste dva puta usvojeni nelegalno i da su vam uzeli imanje. Šta se tu desilo? Mislim, prvo, strašno me pogodila priča gospođe. Žao mi je stvarno što to čujem i čuo sam za vašu priču. Hvala, znam. Strašno. Ne znam kako bi počeo da počnem od kojeg dela, kako sam se rodio, kako je došlo, znači... Kako je došlo do tog nelegalnog usvajanja? Pa vidite ovako, moj otac je mene čuvao do svoje smrti u Bačkim vinogradima. Ja sam rođen u Novom Sadu, na Salašu. Otac je kupio kuću u Bačkim vinogradima. U to vreme se i razvodio od prve supruge sa kojom nije živeo od 68. Znači nije bio u životu, samo je formalno bio u braku. 76. je tu žen da ima dete sa drugom ženom, to je mene. I on me čuvao i čuvala me sestra po ocu, naravno uz novčanu nadoknadu. Kad sam je pitao za tu novčanu nadoknadu, ona je negirala, ali mada ja imam dokaze te. I, nažalost, pošto je bio operisan od srca početka 83. 76. 78. 7. novembra i umro. Povela se ostavinska rasprava. Ja sam to vreme bio kod mog dede, očevog oca, u Subotici. Izlaze na ostavinsku raspravu sa namerom da prećute da ja postojim. Znači, pričam o moje dve tada punoletne sestre i maćeha koja je zastupala mog polubrata koji je bio maloletan, možda 16-17 godina. Kako ste vi tada imali? Ja sam tada imao nepunih 5 godina. To je, znači, pričam proleće. Ja sam rođen 28. juna. To je, znači, mart 79. Znači, pošto ta moja sestra uzima tatinog advokata koji je dobro za tu pokojnu Helenu Uzelac, ta zastupa, zastupala ga dobro, znači u tom slučaju razvodu. Po nekom moje pretpostavci, ona se nešto nije dobro s majkom slagala, ona uzima tatinog advokata. Međutim, žena je bila upoznata jer on je na sudu rekao i tužen, zbog čega, znači zbog vanbračnog deteta, to je zbog mene, što je sama tužilja tvrdila, što je tužen i moj otac i priznao, i plus svedoci. Znači, više tu, znači, posredni. Samo, eto, nisam bio, što se kaže, sudski priznat, a inače priznanja su im bila tu i na kraju i on je brinuo o meni. Malo ću da skrenem sa teme. Poznato je da očevi neće čak da priznaju svoje rođeno dete. Što bi čovek vukao tuđe dete? Na kraju sam i... A izvinite, ste upisani u matičnu knjigu rođenih? Upisana mi je majka, otac nije. Nije, otac nepoznat. Ne piše ništa. Međutim, sam je na sudu, znači toku razvoda, rekao da je on moj otac. Zašto to nije upisano u matične knjige? Da li je to... Ne mogu sad to da i ja tačno da kažem. Da bi bio siguran, sad da ne preskačem događaj, uradio sam sa polubratom DNK analizu Y hromozoma i 23 lokusa su nam ista. Znači, i piše, delimo zajedničko muško poreklo. Mislim, nedvosmisleno, istina mi je otac. Vraćamo se na Helenu Uzelac, koja, znači, kaže sudu, postoji još jedan naslednik na čuvanju kod babi i dede. Sud izdaje nalog centru da me uzme u nadležnost. To je, znači, posle 19. marta. Ja već 21. juna bivam usvojen,
a tad je bio na snazi, ne znam kako u ostalim republikama, zakon o usvojenju, porodični zakon odeljak u usvojenje, potpuno i nepotpuno usvojenje. Gde piše, interesantno samo za SAP Vojvodinu, da usvojenom detetu nije dozvoljeno utvrđivanje očinstva i majčinstva. Da sam prešao taj datum 28. juna, bilo bi moguće samo nepotpuno usvojenje gde mi se ne upisuje nov unos u matične knjige. Neko je to dobro osmislio, kako da ja ostanem bez nasledstva. Centar za socijalni rad je trebao da se bavi tada utvrđivanjem očinstva, a ne brzo pleto da gleda kako će da me ukloni iz kruga naslednika. Ja bivam usvojen. Ostavinska rasprava se još nije završila. Tek se, znači, rešenje da sam ja ravnopravni naslednik u novembru, 23. novembra, a ja sam usvojen 21. juna. Da bi priča bila još čudnija, prvi razgovor usvojioci sa socijalnim radnikom ima i 12. juna sa pedagogom i psihologom 18. i 19. i zaključenju usvojenju, znači zapisnik i rešenje 21. juna, 9 dana. Sve, pošto... Samo da me ne bude jasno, u trenutku kad se vodi ostavinska rasprava, vi niste usvojeni. Ja sam usvojen, mislim... Onda, u decembru te godine se ovo troje žale, pošto, da, ja sam onda ravnopravni naslednik sa jednom četvrtinom, kao Milivoj Miletić. A zaboravio sam reći, ja 21. juna postajem Milan Vasić, nisam više Milivoj Miletić. Sad ja se pitam, kako neki sad tam, znači, kako je to moguće zakonski, da oni tamo teraju jedan proces, vamo usvojenje, mislim, ništa mi tu nije jasno. Neki, I sve to ne bi bilo toliko strašno da nisam dopeo usvojiteljima. Ja često kažem, ja imam kućne ljubimce. Moji kućni ljubimci imaju kudi kamo humaniji tretman nego od onoga što sam ja proživio kod tih nelegalnih usvojitelja. Oni su... Nelegalni usvojitelj je bio 41. godište, nelegalna usvojiteljka 32. 32 godine, 18 godina nisu imali decu. Meni je baš nejasno, šta znači nelegalni usvojitelj? To mora centar za socijalni rad odrediti. Ja to kategorišem. Usvojitelj ili hranitelja, šta god. Ne, usvojitelji, znači, vode mi se, znači, 79. pravi se novu unos u matične knjige, gde se meni upisuju ti usvojitelji. Znači, za mene su nelegalni i to ostaje. Oni su sad pokojni i ja sam po zakonu imao pravo da nasledim tu. Ja nikad ništa nisam potražio jer ja to usvojenje ne priznajem. Vratio bi se na onaj deo života sa njima. Ja nisam znao do tada šta su batine. Tu kreću dobre batine. Nelegalni usvojitelj je bio voleo da švrlja. Pa je i njihov brak se i raspao zbog prve komšinke pored kuće s kojim on pobegao. Nelegalna usvojiteljka ispoljavala psihičke probleme. Tako svoje vremena. Ja ne znam da ovo za televiziju da ispričam, znači čemu je bila sklona. Recimo mučenju životinja i šta ja znam. Jednom prilikom ušle su dve mačke u kuću. Ja sam, ne znam, možda imao 6-7 godina, ja sam mama, pošto sam zvao majka, evo mačka. I dok sam ja zatvorio vrata, jedna je utekla. Ona je uletjela u kuću, zgrabila neki štap, mačka se zavukla pod zamrzivač. I ona je s onim štapom tukla onu mačku dok je nije ščepala za rep. Mačku je iznela, vezala za drvo i tukla krvnički. Ja to kad sam vidio, utekao sam u kuću. To je bilo strašno gledati. Ona se posle pričala nekoj komšin kako je to mački odsekla glavu i kako je posle glava i mačka nestala. Možete, sad da pojmite o kakvoj se osobi radi. Druga stvar.
pošto je taj njihov brak bio nestabilan i u sudskom ima i ovaj, pošto se i razveli dok sam ja bio tu, i piše da sam ja, znači da njihov brak je usvojenjem deteta, njihov brak je se pogoršao. Pa se ja pitam kako je to procena usvojitelja i kako je to moja krivica kao deteta od 5 godina što se njima brak raspao. Vaše krivice nema uopšte. E, a lepo piše zakon o usvojenju tada i sada, u osnovni uslov usvojenja je najbolji interes deteta. Kod je tu bio moj interes? Da me daju ludake. A recite mi, taj centar za socijalni rad koji je odredio te usvojitelje, institut usvojenja postoji, ali nije to lak proces. Da bi neko usvojio dete, mora da prođe razno razne trijaže od strane centra za socijalni rad, psihologa i tako dalje. Ne daju se deca na usvojenje tek tako. To znam. Sećate se šta sam rekao za 9 dana? 12. jun, prvi razgovor sa socijalnim radnikom, 18. jun, razgovor sa pedagogom, 19. sa psihologom, 21. jun, zapisnik i rešenje usvojenja. Znači, oni su prošli sve te tri instance, te tri stručne osobe. Da. A nisu baš bili... Nisu bili uopšte. Nisu bili ni za šta, da. Nisu bili ni za šta. Samo gdje kažu, onaj ko ne voli životinje, taj ne voli ni ljude, ali vi ste očigledan primjer iznali sada. Pa evo, recimo, kad su se razveli, pa je ta usvojiteljka pitala, on je pobegao sa tom, pa smo ostali bez prihoda i ona se žalila na bedu. Pošto su imali neku krmaču i neke prasići, ona pitala šta da radi sa krmačom. On je njoj poručio, ima pisani dokaz, kaže, uzmi sekiru i ubije. Zatim, ne znam da li je zgodno da pričam, znači to je toliko osjetljivo. Ajmo da nastavićemo sad, imamo nekog. Imamo nekog na vezi. Prvo, dobar dan i ko nam se sada uključuje. Malo se morite, vi vidim da mi je teško. Ja bih da pozdravim sve u studiju, znači i da kažem da sam taksista 38 godina na ovim beogradskim ulicama. I da sam bio neposredni očevidac kako se dogodilo. Ja majici pokojne Vukašina duboko saučešće, još jedan put kaže, ponavljam, ne daj Bože nikom to da se desi. Pokojni Vukašin, mislim, ima dosta tu, evo ja ću sasvim kulturno da pitan, da on ne bi oduzimao vreme. Pokojni Vukašin je iz pravca Ušća prešao 3 kolovozne trake. Popeo se na betonski deo koji je 1 metar visine, možda manja, aj kažem 80 cm, i u trenutku kada je kolega naišao, ja sam išao iza njega na jedno 50-ak metra, malte ne se okriz, da li se on okrizao, šta je radio, i on je pao pod auto. I ja sam odmah stao, došao je dobro, posle određenom, došao je ta pomoć, odvezao je detsku bolnicu, i iz razgovora posle sam par puta kontaktirao kolegu, kolega je rekao, kaže da je Vukašin u sebi, ja su radili tu kako se zove, da je imao alkohola u sebi, ne znam koliko, 0,5 promila. I ne znam zašto bi kolega bio osuđen. Znači, to je splet nesretnih okolnosti. Sa betonskog stuba je se oprizno i pao glavom, udario u stub i u šofer sajedno od auta. Tako još jedan put. Iskreno saučeš, ali kažem splet nesretnih okolnosti. 3 trake je prešla iz pravca Ušća da bi došao u traku koja vodi prema gradu. U krajnjoj levoj traci koji kolega išao, išli su 3 vozila paralelno. Znači, nije išao sam levom traku, nego su išao 3 vozila paralelno, malo te ne. Tako da, od mene toliko. Hvala vam puno. Imate li želju da prokomentarišete ovo? Pa, mislim, ako je imao alkohol u krvi, mladost, ali nije bio mrtav pije, nije pao na ulici. 0,5. Koliko reče ovaj gospodin iz taksija? Koliko? 0,5. Kako? Ne, ne, samo da vam kad 0,5, to je zanemarljivo, do skoro je kod nas bilo dozvoljeno da vozite auto sa 0,5. Tako je, sa 0,5, jeste. Kad su ukinuli na, ne znam, 0,0 ili 0,3, ne mogu se sjetiti. Jeste, to sam od nekog znala, da.
Pa dobro, mislim, je li je potrebno? Zašto nije gledao ispred sebe? Mislim, kako nije, mislim, šta sad, Vukašin je... I kako je pao, bio je očevidac, što se nije javio da bude svedok? Ako je bio očevidac, gospodin koji se javio u studiju, to je pod broj 1. Pod broj 2, Vukašin, znači onda je Vukašin pregažen. Ali odakle onda na autu udubljenje, odakle prednja strana je, levom stranom ga je udario. I ta strana, znači svetlo, far, šta već, maglenke. Žao mi što nismo pitali gospodina da li je bio svedok i ako nije bio, zašto nije bio, ali isključio se, nažalost. Isključio se, nažalost. Ako se bude ponovo uključio. Tako je, ja ne znam, ja bih voljela da znam. Kamere nisu radile, želim istinu da znam. Sad je nesrećni slučaj. Pa mislim, to nigde ne piše u saobraćajnom veštačenju. Ja opet kažem, jako mi je žao, prenesite kolegi, eto, ako i dalje sluša. Ja bih volela da vidim čoveka koji mi je usmrtio dete i naneo mu toliko povreda. Vukašin je moj njega video poslednjeg. Mene nije prepoznao, kao što javni tvrdi da je moje dete se oporavilo, čuli smo. Pa nije ovo pijaca da se čuje. Ja nemam ništa i dalje, ne mrzim nikoga, nemam ništa od toga da on ide u zatvor. Ali u ovom veštačenju medicinskom piše da je vozač kriv po članu tom i tom za teške nanete povrede opasne po život. A oživeo je 2 meseca, znači ostao je izliv krvi od aorte. I to je, znate koji udarac bio? Sa 50 sigurno nije kao što... Ako piše u nekakvom zapisniku nečijem da je vozač kriv, onda bi to moralo da bude, kažem, neki dokazni materijal da vozač bude osuđen. Ne, ali na kraju ovako piše zaključak. Jeste kriv za povrede, ali ne može da se dovede u, kako se kaže, u vezu sa smrću, zato što se kaže tako sa smrću, jeste. Sa smrtnim ishodom. Da, sa smrtnim ishodom može. Ne može da se dovede sa time sa smrtnim ishodom u vezi, zato što je dete živelo 2 meseca, a obdukcija nije naređena od strane javnog. I šta ja da mislim? I čemu ja da se nadam? Mislim... Nema veze kakav je ishod. Drugo, mi smo trebalo je da nam daju kako se kaže, šansu da dođemo bar do jednog ročišta. Jer mi kao oštećeni nemamo nikakva prava na samo osumnjičeni. Mi ne. Na predloge, znači samo to, primedbe i žalbe, više ništa. Nemamo pravo glasa nigde, niko nas ništa ne pita. Tako da smo došli do jednog ročišta i da je javni posle odustao, mi bi možda privatnu parnicu, pa neka traje. Hoću da znam istinu. Tražili smo, Vukašin je imao prava na vanredno veštačenje, na super veštačenje. Taj veštak koji je radio saobraćajno veštačenje, on je trebalo je, mislim da je jako star, da je pred penzijom, tako mi je rekao advokat. Pred penzijom je, stvarno je, kažu da, ajde sada, neću, ja neću kao javni tužilac rekla kazala šta kažu. Pričat ću ono što piše. Urađena je, ono što sam pročitala u zapisniku, prepisano je samo iskaz, kaže, stoga uzimam u obzir da je vozač kao po iskazu išao 50. Pa mislim, ja ne razumem, to kao da smo u prvi razred. Meni nije dobro, mislim, stvarno ne znam šta bih rekla. Prvo izgubiti dete, mladost, dete koje je dobro, dete koje je, ne znam, ne znam, koje je, ništa mi nije jasno. Znači da je sada po svedočenju ovog gospodina koji se javio, žao mi je, nisam čula ime, moje dete pregaženo.
Pa to nigde, mislim, ne piše. A kamere nisu radile. Eto mi nove noćne more. Eto, molim javnost, molim tužilaštvo da vrate predmet, da vidimo, ali kako je onda dete, znači on je pregažen, gde su tablice nisu zapisane, gde su ispale, gde je branik, nema ga u zapisniku, nigde da je ispao. Postoje toliko nejasnoća, toliko propusta, toliko da ne znam, ali to mora izaći nekako. Ja ne znam kako, ali nekako da. Meni je ostalo samo da se žalim Ustavnom sudu, a kasnije Strasburg. Ja to jedno dete imam. Ja nisam rađala decu da ih bahati vozači koji ne gledaju ispred sebe, gaze i ubijaju, da je onakve povrede, da bude niti živ, niti mrtav, da mu nanese. Pa ne može niko da me ubedi da je išao 50, to je tako smešno i žalosno. Da je samo stao ispred mene, da je došao na sahranu, cela familija, mi smo ga očekivali. Da je rekao, žao mi je, nisam hteo, nisam ga video, majko, možete li, držite li se, imam decu i ja, to boli. Ne. Ne, čak mi njegov advokat, ja to nikada neću zaboraviti, u hodniku trećeg osnovnog javnog tužilaštva kaže, prenosim vam saučešće od mog klijenta, to jest on ga je branio, on je, nije ga video, nije hteo, tako nešto sve tiho govori, kaže, ali kad je trebalo da kaže da je... On je van zemlje sada. A što meni... Zašto je meni trebalo u tom momentu ta informacija? Je li je to provokacija? Je li je to dodatno mučenje roditelja koji izgube decu? Evo, ako on gleda sada, ako on zna da ja to ne pričam, to je sve ono što je tako. Mislim, to je tako tužno, to je tako žalosno. Mislim, šta na to? Plačete i samo kažete u redu je i sklonite se i to je to. Nastavit ćemo ovu priču, a ja sam vas, gospođo Dijana, htela da pitam šta se desilo sa Milovanom? Milovanovo telo je nađeno 2018. 4. maja u ranim jutarnjim časovima. Prethodilo je 2. maja. Bio je sedeo je na klupi gde su se, u stvari, drugoj klupi, na prvoj se svađali momak i devojka. Izvao je neko iz zgrade zbog remećenja javnog reda i mira, došla je policija, pokupila njih dvoje i onda su rekli njemu da pođe i on sa njima, pošto je on bio svedok toga svega, da da izjavu u MUP-u. Gde on i pošao sa njima i data izjava gde je ima i napisano gde je napisao Slavko i Jelena da je bio samo verbalni sukob. Međutim, tu je bilo i guranje na zemlji. Međutim, šta se dešava u policijskoj stanici? Uglavnom, oni njega zadržavaju. Ja ujutru, kad sam, ja sam zvala telefonom, javljeno mi je da je odveden u policijsku stanicu. Zvala sam policijske stanice, nisam mogla da ga dobijem i ujutru ja sam njega sačekala kad je pušten. Međutim, ja njega kad sam videla, to je bilo strašno. Znači, iznad desnog oka bijela mu je zašivena arkada, glava je natečena, uduplana, žalio se na bolove stomaka, grudi i bila mu i krvava majica. Gde sam posle iz papira videla da je on iz policijske stanice da ga je vozila policija na šivenje gde mu je doktor sašio arkadu iznad desnog oka. S obzirom da je došao, da sam ga dovela kući, popio lekove protiv bolova, dobio je poruku od čoveka koji mi je dao adresu advokata i međutim advokat nije radio da bi on naveče nazvao toga čoveka. Izvinjam se, advokata za šta? Zašto je tražio advokata? Da bi podnio tužbu. Protiv policajaca? Da, protiv policajaca. On je vama rekao da su ga policajci tukli? Da, da, i on je naveo, to je napisao i hirurg koji mu izašio arkadu, da, kaže, pacijent navodi da je prebijen u policijskoj stanici, a došao je sa policijom iz pritvora. Pri tom on je bio samo svedok, on čak nije bio ni prekršilac, nije napravio nikakav prekršaj. To nije krivično delo, to je prekršaj. Da, jesno. Međutim, eto, tu se izašivalo tako, zato što je, valjda, policajac udario devojku, on se rekao kako vas nije sramota i tu je došlo do toga i prebijanja i svega. I kad sam kući, znači, došao, popio lekove protiv bolova, gde mu ovaj čovek pošalje poruku tog advokata, međutim, advokat
je radio do određenog vremena nije, da bi on posle njega nazvao, to je bilo oko 9 časova, ja sam već, sedeli smo nas dvoje na klupi, dobro, ja sam izašla, pošto imam psa, pa sam izašla i on je zvao mene kao moram da odem do vlade. Kaže me, Miki, gde ćeš takav? Ajde, molim te, kao mi sedemo na klupi. Kaže, tu je blizu, ja se odmah vraćam vama taksi. Vlada je advokat. Je Vlada advokat? Ne, da bi Vladu mu objasnio gde je taj advokat, pošto nije on imao ni broj telefona. Da, čovek koga je moj Miki poznavao. I on je otišao, nije bilo 2 minute od te klupe. Međutim, moje se dete nije vratilo. Nije nosio sa sobom mobilni telefon. Ja sam imala broj od Slavka. Vladi sam poslala poruku, nije mi se javio, to me je čoveku, ja sam tek posle toga čoveka upoznala. Ujutro je nađeno njegovo telo, 4. maja, u ranim jutarnim satima, jedan prolaznik je našao ga je mrtvoga. Međutim, u svemu ovome razne priče, kako čujem, treba je da se uradi uviđaj, znači treba ona plava traka, svi mi to dobro znamo. Moralo je da se... Moralo je, zato što je telo na javnoj površini. Tužioc nije izašao na mesto zločina gde je telo. Izašao je mrtvozornik koji je naveo u svome izveštaju da ne može dati umrlicu zbog vidnih povreda. Međutim, povrede... Samo izvinjavam se, pošto da bi meni bilo jasno i gledalcima, mrtvozornik je video povrede i pretpostavlja sljedeći korak obdukcija. Da, ima papir, kaže. Sljedeći korak je obdukcija, tako? Da, da, da. Njemu je dodatne povrede koje su bile, imao je rupu na čelu iznad levog oka, znači njemu je arkada, što se tiče policije, iznad desnog oka bila razbijena, imao je rupu iznad levog oka, razbijena mu je arkada iznad levog oka, izvaljena mu je bila desna ruka, i telo gde je ležalo, puno je vode bilo. Što znači, da li je neko pokušavao da ga oživi, mislim, ne znam šta se dešavalo u tome svemu. Da bi nakon svega toga uviđaj policije bio takav da piše, kaže, našli smo telo, našli smo u džepu ličnu kartu, on se zove Milovan Ivić. Znači, ni forenzika, ni DNK, apsolutno ništa. Radi se obdukcija. Međutim, obdukcija opisala sve unutrašnje organe. Povređen mozak, natečen mozak, znači tečena pluća, natečene bubrezi, krv u grudima, ugrušak, ne znam nija, svega i svačega je bilo. Nijedna vidna povreda, znači patolog nije naveo nijednu vidnu povredu, ni izvaljenu ruku, ni rupu iznad levog oka, ni razbijene arkade, nijedna ni ruka. Ne razumem, kako? Ništa. Ne znam. Kako je moguće? Ne znam. Sve je moguće. Gde sam ja njega, ja sam sa njim i razgovarala, pitala ga, međutim, izbegao mi je taj odgovor, kao ja sam sve napisao ono što je bilo. I kad sam mu pokazala slike, ostao je nem na to sve. Dalje, znači, trebalo da se uradi veštačenje. Hospitološka analiza je pokazala da nije imao ni teških, ni lakih droga. Pokazala je još alkohola je imao u sebi 0,68 promila i 0,16 miligrama diazepama. Gde je zaključak patologa bio da je moje dete umrlo od alkohola i tog diazepama, znači leka za smirenje. Ovo, sedativ. Da. Što nije istina da sam se ja na to žalila. Međutim, onda su oni poslali Kragujevcu, veštačenje i normalna stvar da je stiglo od Kragujevca. Jedino što bi bilo ispravno da se uradi reobdukcija tela i onda bi se saznalo koji pravi uzrok. Jeste tražili vi to? Da, i dobilo se to iz Kragujevca. Međutim, neke stvari čudne se dešavaju. Gde oni kao nakon 5 meseci ne radi se reobdukcija tela, iako je naloženo, gde tužioc šalje sudskoj medicini da li bi oni mogli da urade u Novom Sadu. Što ne može da radi onaj koji radi obdukciju i da radi i veštačenje. Najpre tako išlo. Međutim, nakon izvesnog vremena, nakon 5-6 meseci, tu je neko dopisivanje bilo. Očigledno da nisu hteli to da urade. Ja sam umeđu vremenu i dobila snimke sa tih nadzornih kamera, jer su uzete samo 2. Sa jedne nadzorne kamere videlo se u ćošku neko pokretanje ljudi gde sam ja to uveličala na televiziji RTV Vojvodina.
da se videlo. Njih pet tuku jednoga i baš nakon pola sata kada je moje dete prošlo kroz taj prolaz, vide se ti ljudi gde ima na snimku, ima ljudi koji... Njih pet je bilo. Pet silueta tuku jednoga. Gde je bilo i ljudi koji se vraćaju, gde se neki okreću, trče. Znači, niko od tih ljudi ne ispitan. Znači, to se sve, jedan od njih je rekao, to sam saznala, rekao, kaže, video sam Mikija i neke ljude. Znači, sve se tu dešavalo, da je bilo dobre volje, sve bi se saznali ko su ti ljudi. Međutim, nije bilo dobre volje, umeđu vremenu, to je vidio i tužioc, i sa sudske medicine videli su taj snimak, video je moj advokat. Međutim, neke čudne stvari dešavaju gdje oni ponovo rade hospitološku analizu i tu hospitološku analizu, kad sam ja došla, kao evo, našli smo još kao bupinorfina 2,20, ja kažem, kako možete da nađete sad kad je već rađena hospitološka analiza, što je jako čudno, isti taj doktor koji je radio obdukciju tela, on radi hospitološku analizu, što je protivzakonito. Gde su čuvani kalupi, a istom se metodom radi, kako ste sad to našli. I šalje se ponovo Kragujevcu. Isti doktor je radio. Da, isti doktor. Šalje se Kragujevci gde oni, gde se ne šalju uopšte ti kalupi. Znači, Kragujevac te kalupe uopšte nije proveravao. Gde Kragujevac povratnu informaciju šalje, kaže, ako je za poverovati, pošto je prošlo pola godine, na tužiocu je da sam odluči šta će dalje da radi. Gde tužioc donosi zaključak da je moje dete umrlo od alkohola i lekova za smirenje. I tu se završava priča. Idemo u apelacioni sud žalba, znači oni isto, znači niko ne glede ni moje fotografije, ni te snimke, znači niko ne uzima u obzir, gde i oni odbijaju i sad je na Ustavnom sudu. Na Ustavnom sudu je od 7. meseca 2019. Znači, u 7. mesecu 24. bit će punih 5 godina. Još ništa nije, nikakvu odluku ja nisam dobro. Jesu Ustavni sud ima neki rok za koji mora da odgovori? Pa, trebalo bi od 3 do 5 godina uglavnom rešava, ali ja lično smatram da je ovo hitan slučaj. Pre svega, ti ljudi su na slobodi. Niko nije priveden, niko nije saslušan od lica. Znači, apsolutno niko. Meni nije jasno kako može onda i zaključak da se donese. Znači, postoje fotografije, postoje fotografski snimci. Gde je policija, još i ovo da navedem, mi smo išli da se žalimo na postupanje policijskih službenika. Međutim, nisu napravljene službene zabeleške i tražili smo i kamere. Kamere nam nisu dali, a kamere kad je tražio tužioc, tražio je posle izvesnog vremena, oni su napisali kamere se brišu nakon 30 dana. Oni su bili u obavezi. Ako su oni tako dobri i pošteni, da nisu radili to što su radili, da se čuvaju kamere kao dokaz. Što znači da su kamere namenski izbrisane. Ja sam nosila i snimak to veče kod ovoga komandira. Ja sam njemu to pokazala i on je meni ovako ovim rečima rekao, kaže, eto vidite, nismo ga mi ubili, nego neko drugi. Znači, što je očigledno, neke stvari se čudne dešavaju i jako mi je i ružno i tužno, gde god su slučajevi na neki način zataškani, tu nije bilo, znači, nije bilo uviđaja, nije bilo forenzike. Kako god neku priču čujete, znači, takve stvari se dešavaju, prosto da se neki slučaj zataška. Dijana, nastavit ćemo ovu priču, a mi imamo nekog na vezi. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Majka nastradalog dečaka, mladića, koji je nastradao u Moskvi. Pozdravljam i vas i sve roditelje i osjećam tugu kao i oni sa svojim detetom. A meni je još teže duša moja što je moje dete nastradalo u Moskvi, u Rusiji. Navodno je imao moždani udar kad je pošao na posao. Međutim, mi sumnjamo u ishod tog događaja. Dosta stvari su nelogične. Obećali su nam da će biti istražni postupak, međutim, prekinut je istražni postupak. Jednom sam se javljala u vašu emisiju i sve je bilo nešto povodom toga. I rekli su mi da moram da nađem advokata na toj teritoriji. Pa molim vas, da li može neko iko da mi pomogne da nađem, da mogu da platim nekoga advokata koji će to da mi dokaže, jer dosta stvari su nelogične. On je imao navodno moždani udar,
nije išao na hitnu, nego na drugo odelenje. Operacija trajala 6 sati. Napisano je da nema ni alkohola, ništa. Dete je bio sportista, nije pušio, nije pio, bio, kao što ta gospođa kaže, dete, za primjer. Ja razumem da je može da se desi možda ne udar, ali su bili dosta ima stvari koje su nelogiče i želim to da saznam šta je bilo mome detetu. Eto. Njegove stvari nisu vraćene iz bolnice, ni telefon, ni odelo, ništa. Nama su roditelji, a mi smo dužni kao roditelji da znamo šta nam se desilo sa detetom. To je bilo 2015. godine. I do današnjeg dana niko. Prekinut je proces i kao, pa koji dokaz drugi treba? Dete nastradalo. Jel nema nešto da može da mi dokaže, da može da mi, da nama roditeljima. Mi i dalje živimo sa tugom, ne znamo šta se desilo detetu. Hvala vam na uključenju, nadam se da će neko pomoći povodom ovog slučaja. A mi sada prelazimo na novu priču. Đorđe, sa nama je u studiju tako Jadranka Petrović. Gospođa Jadranka Petrović, diplomirani pravnik i vi ste sad i coach motivator. Tako. Posle svega vi ste smogli snage da postanete i coach motivator i da pomažete drugima kojima je pomoć, pretpostavljam, neophodna. Tako je. Hvala što smo počeli sa time. Ja sam zaista danas jedna srećna, ispunjena i zdrava žena i nekako sam na neki način, ma koliko ovo zvučalo čudno, i zahvalna svojim životnim iskustvima jer su me negde oblikovali u ličnost i osobu koja sam danas. Jako sam potresena svim pričama koje smo ovde čuli i kao neko ko je u velikom razdoblju života konstantno jače ili slabije porive imao da ne želi da živi i da oduzme sebi život, mislim da ćemo se svi složiti da bi pojedinac bio zdrav, društvo mora da bude zdravo. I sve ovo što smo danas čuli, nama lekari ne leče samo dijagnozu, lekari leče našu dušu, lekari leče nas kao osobe, isto advokati, naše porodice. Dakle, u društvu koje nije zdravo, ni pojedinac se negde ne osjeća zdravo. Ono što se meni dešavalo, kada je sa mnom ostala trudna, moje mami su našli rak na mozgu. Kada su je primili na klinički centar, moj otac je dobio telefonski poziv od lekara koji mu je preko telefona, gde je lekar u Beogradu, moj otac je u Prijepolju. Moj tata ovo gleda, tata, volim te. Dobio je telefonski poziv gde mu je čovek bez imalo uvoda, moja mama je do tada bila potpuno zdrava žena, ja imam dva starija brata, trudni su sa trećim detetom, konačno devojčica, bili su na putu za Budvu da kupe kuću, kada je ona dobila napad. I lekar je mom ocu rekao, vaša žena umira u roku od 2 meseca, ima rak na mozgu i to je maligno. I svi su lekari savjetovali mojoj mami da izvrši abortus, da bih se odmah pristupilo raku i tumoru. Međutim, ona je od uvek žela žensko dete, potpisala je tonu papira, negde me je odabrala naspram njenog života i iskreno sve što ja danas radim je negde u nadi da je ona ponosna na mene, gde god da je. Mama zadržava trudnoću i ja sam negde nekim delom medicinsko čudo zato što su svi lekari tada na VMA iz bivše Jugoslavije na kliničkom centru rekli, ženo, nećete roditi zdravo dete. Verovatno nećete roditi dete. Nisu je čak ni vodili na ultrazvuk. Kada je prošlo 9 meseci, odveli su je odmah na operaciju, na carski rez. Niko nije očekivao dete, otvorili su stomak i ja sam se rodila potpuno zdrava. Mamu vode na 2 operacije od po 21 sat, operišu joj mozak. Ona ostaje invalid 11 godina, teški psihički bolesnik i tata je tada prodao sve što smo imali da bi nju vodio po rehabilitacionim centrima. To ja sam, znači, 88. godište, dolaze 90. Tada smo živjeli, to jest oni su živjeli u velikom stanu, tata ga je prodao, prebacujemo se u 1,5-soban stan, ja sam odrasla u Prijepolju. Kreću ratovi u bivšoj Jugoslaviji, kreću sankcije, kreće haos i nas je petoro, jedan dva starija brata, nas je petoro živjela u 36 kvadrata sa majkom koja je zaista bila težak psihički bolesnik, ali ne znam kako tada sistem i socijalna služba, verovatno zbog situacije u tadašnjoj državi, prosto to je tako bilo prirodno tada, sada bi verovatno drugačije to bilo, verovatno bi moralo nešto da se ona hospitalizuje ili tako dalje i
to su zaista jedne jako, jako teške životne traume i to je jedan život gde ja živim u konstantnom strahu od njene agresije, od vikanja, od TV-a gde se slušaju stvari koje se slušaju o ratu. Koliko ste imali godina tada? Tada tri i po godine, četiri. I ja se iskreno sećam vrlo jasno prvih svesnih misli o sebi kao ličnosti da su bile negativne. Jer sam ja, znate kako je u malom gradu, ja sam bila etiketirana kao jadno malo dete kome je bolesna majka. Predstavljali su me tako drugim ljudima bez da su me predstavljali imenom. Ja sam bila ćerka od moje mame. Dolazi 99. dolazi bombardovanje. Sećam se, nas je tata poslao na selo Prijepolje. Nije bilo toliko bombardovan jer je mali grad. Ali je ipak bilo i tata nas je poslao na selo. On je morao da ostane sa mamom u stanu. Nismo tada imali, živjeli smo jako siromašno, nismo imali kako da je prebacimo fizički, nismo imali automobil da je prebacimo u selo. I sećam se bombi kako prolaze iznad moje glave. I tad su krenuli onako prvi blagi panični napadi i konstantna povećana opasnost za sobstveni život i strah. Mama je 2000. brzo nakon bombardovanja preminula, a meni otkrivaju iste te godine skoliozu kičme. To je stanje gde vam se kičmeni stub krivi u obliku latiničnog slova S. Krećem na neke fizikalne terapije, krećem da nosim neke plastične utege koje se zovu mideri. Krećem ja ponovo da budem pacijent. Dakle, moja mama je u mojoj porodici bila godinama pacijent. Krećem ja da budem pacijent. Dve godine se lečim, to se ne poboljšava i nakon toga lekar saopštava mom tati, ja tada već imam 14, da mora operacija kičme. I vrlo je mirno i staloženo rekao cifru koja treba da se da i naručio je gusle, pošto je lekar bio poreklom iz Crne Gore, a moji su poreklom iz Crne Gore. Naručio je gusle od nekog najskupljeg drveta, ja se u to ne razumem. I sećam se, ja sam dve nedelje čekala hospitalizovana na Banjici ovde u Beogradu da dobijem operaciju kičme. Dok novac nije došao, nisam bila operisana. Novac u Beogradu? Tako je. Znači, lekar je tražio... Na Banjicu? Tako je, otvoreno novac mome ocu da bi njegovo dete bilo operisano. Ja i dan danas ne znam kako je moj tata došao do tog novca. To je bilo nekih 2500 maraka tada, gde moj otac radi dve smene, gde moj otac izdržava troje dece. Znam da se u mojoj osnovnoj školi, i hvala mojoj razrednoj iz osnovne škole, skupljao dobrotvorni prilog i operišem kičmu. Uspešna je operacija? Operacija je prošla uspešno, ali se desilo nešto jako tragično i strašno, zapravo više strašno nego tragično. I to je zapravo, kada sam kasnije istraživala, vrlo često zašto pacijent premine na stolu. Ne zbog toga što operacija nije prošla uspešno, nego zato što se pacijent nije mogao probuditi iz anestezije. Dakle, kada operišemo kičmu, anestezija mora biti izuzetno duboka. Ja sam satima i satima, pet i po sati je samo operacija trajala. Dakle, ja sam satima bila pod sedativima sa svim onim aparatima na sebi. U momentu kada oni proveravaju moju motoriku i to je onako ste nekada gledali u filmovima da se bockaju pacijenti u stopala. Zašto baš u stopala? Zato što su nervni završeci na stopalima najjači i naša podsvest, to jest naš refleks, reaguje, iako smo mi duboko pod sedativima. Dešava se da moja, ja kažem, duša, nazovite kako god želite, ne fizički deo nas, izlazi iz moga tela. Dešava se nešto slično o kliničkoj smrti, gde ja ću to reći duša, postojim potpuno živa i osjećam fizičke senzacije bockanja i boli. U levom ćošku sam operacione sale, gledam svoje nepomično telo, gledam face lekara, oni me bodu jednom, ja, moje telo ne reaguje, ja gore osjećam bol. Oni me bodu drugi put, gledaju se već svi zabrinuto ceo tim lekara. Ja krećem da vrištim, čujem sopstveni vrisak kako se ori operacionom salom, moje telo se ne pomiče. Osjećam neku toplotu izvan sebe, osjećam, to jest vidim neku svetlost. I dešava se to što se često dešava na operacijama, a to je kada su pluća zdrava, i to je zapravo onako vrlo paradoksalno, kada su pluća kod pacijenta zdrava, ja sam bila zdravo dete osim toga, pluća u nekom momentu posle dugo, dugo sati pod anestezijom odbijaju veštački kiseonik. Jedino što tada može da se uradi da bi se pacijentu zapravo spasio život je da pokidaju i počupaju sve one žičice koje dovode kiseonik u pluća. I
sećam se jasnih reči moga fizičkog tela koja kaže vrati se kući. Oni su mi to pokidali, ja sam udahnula vazduh jednom svojim plućima, osetila sam prosto kako se vraćam, kao da me telo fizičko upija i dešava se nakon toga oporavak koji je bio poprilično težak. Nisam znala šta mi se desilo. Ali ste 100% oporavljeni od toga? Tako je, apsolutno 100% oporavljena. Ja živim sa kičmom u leđima, dakle ja sada sedim sa šipkicom u leđima i tri šafića u sebi, ali to je znači tu već preko 20 godina sa mnom. Najbolji smo drugari, družimo se, ne vadi se. Verovatno ću jednog dana i da odem sa njom. Krenuli su da se dešavaju jako, jako veliki traumatični psihički momenti i kasnije kada sam istraživala, kada se zaista desi odvajanje duše od fizičkog tela, ona mora nazad, da vam kažem onako, narodski da se nakalemi. I kada se vrati unutra, ona se obično vrati malo ne pravo, nego se vrati malo drugačije i potrebno je da prođe određeni period da bi se sve vratilo na svoje. Dakle, trauma nije samo fiziološka gde se telu nešto desilo, nego u mom slučaju duboko emotivna i duboko mentalna. U tom momentu, ja ne znam kako je sada, nadam se da je bolje. Ako nije, ja molim da bude bolje. Ja kao dete nemam nikakvu psihološku podršku. Ja sam otpuštena sa banjice bez jednog razgovora, osim 5 minuta razgovora pred operaciju sa psihologom, kao što ste vi malo pre rekli. Moj otac, kao samohrani roditelj, moja porodica, nijedan razgovor nije dobila, nijedan savet kako da se ponaša sa detetom koje je prošlo kroz tako nešto. Vraćam se kući, imam ogroman strah koji je neobjašnjiv. Imam strah od straha, imam strah od života. Imam blaga priviđanja, imam osjećaj da me jure neke senke. Dakle, sve u meni, ponavljam sada, to mogu da kažem jer sam se jako edukovala, emocionalno, mentalno i fiziološki je bilo pomereno dok se nije vratilo unazad. Moj najstariji brat je tada živeo u Beogradu i sada živi. Došao je iz Beograda i ja sam se budila noćima vrišteći. Dakle, moj tata nije znao šta da radi sa mnom. Jako, jako jedna stresna situacija. Brat dolazi i evo ovako jedna, možda čak i lepa, jedan lep savjet. Ja sam dete. U moje doba, sa 14 godina, mi smo zaista sam baš bila malo dete. On je došao i rekao mi je dobro šta se dešava. Ja sam njemu objasnila šta se dešava, a jako smo bili bliski jer je on meni bio negde i roditelj više nego samo brat. On mi je rekao, ok, ti vidiš neke utvare, da ih tako nazovemo, ajde da se ti i ja dogovorimo. Ako ti popričaš večera sa njima pre nego što legneš u krevet i kažeš im, ok, vi ste moji neprijatelji, ako ste vi snažniji od mene, ponesite me večera sa sobom i ja se ujutru neću probuditi. Ali ako se ja probudim ujutru, ne možete mi ništa. Ja sam ipak snažnija, ma koliko da sam slaba. Ja moram da napomenem da ja u tom momentu imam 30 i nešto kila mene i 9 kila gipsa koji je rolka, koji ide preko čitavog moga tela, celog trupa, grudi. Ja sam tada devojčica u pubertetu, završava se na kukovima, ja krvarim, ne mogu da se kupam 3 meseca, osim od struka na dole, prolazim kroz jako veliko vršničko nasilje u osnovnoj školi. Dakle, sa svih strana su neki ataci, da tako kažem. I tako je meni moj brat doslovno spasio život gde sam ja rekla u redu. Legla sam da spavam, probudila sam se žive, rekla sam ne možeš mi ništa. Imamo uključenja, nastavit ćete u priču. Priča je više nego zanimljiva. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Halo, dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Da li imate neko pitanje za naše goste? Htela bih da vas pozdravim sve. Posebnu podršku i pozdrav da uputim Dejani. I da joj kažem da smo ponosni na nju što je uspela da skupi hrabrost i da kaže svoj deo života. Također i za ostale vaše goste. Nedavno sam i ja bila gost zajedno sa otcem tu i u suštini vodimo iste borbe. Imala bih poruku za sve vaše goste, tako i za one koji gledaju ovo, da mnogo je ovakvih problema i nek nam ovi ljudi danas u studiju i sutra neki drugi budu nauk da nešto treba da se promeni u našem sistemu i u našoj državi. Htela bih samo da kažem da ako neko ne može da pomogne, nemoj da se javlja kao malo pre ono uključenje onog taksiste, pitanje da je li taksista i očevidac zaista, jer porodici to samo dodatno otvara ranu. Nemojte to raditi. Ako ne možete da pomognete, sklonite se sa strane i pustite porodicu da boluje svoj bol i da bije svoje bitke. Eto, toliko. Hvala vam na uključenju.
samo da zahvalim Dijani. Da. Izvinite. I sad, malo smo vas prekinuli. Zanimljiva je priča. I sad, ono što ja voleo da shvatim, a i gledalci, šta se to desilo da ste vi rešili da sebi oduzmete život? Pri tom, vaša majka se žrtvovala zbog vas. Vaš brat, vaš otac, svi su se žrtvovali, a vi rešili da odete. Hvala vam na ovom pitanju. Nije baš fair. Tako je. Hvala vam na ovom pitanju i danas je moja percepcija to da sam ja bila izuzetno željeno i izuzetno voljeno dete. Upravo je taj razlog kod mene budio večitu bol, gde sam ja osjećala odgovornost za smrt svoje majke, gde sam osjećala nekako kao da sam išla s nekom crnom rupom u stomaku kroz život, gde sam osjećala da što god ja uradim nije dovoljno dobro, jer niko ne može da zna da li bi moja mama preživela i ostala dobro i da li bi uopšte bila živa, da je ona zaista abortirala i odabrala da odmah, jel te, ode na operaciju. Ali ona je odabrala vas, umesto, da kažem, neku šansu, neke šanse koje bi imala da bude to živa, zdrava. Tako je, tako je. Tako da... I nastavit ću ovde... Ima tu mnogo vaših odgovornosti. Mnogo. Zato, hvala Bogu da sam danas tu. Završava se moj period skidanja gipseva. Dakle, godinu dana nakon operacije skidam, nosim gipseve. Krećem u srednju školu i tu već malo prodišem. Tu se već malo osjećam kao devojčica. Krećem da živi malo lakše. Gospođo Jadranka, samo da... Mislim... Gospođica, sve u redu, ali ako budemo krenuli osnovna, srednja škola, fakultet, da ćemo do 8. Ali moram da dođem do razloga zašto. Pitali ste me zašto. Ajde, molim vas, odmah te razloge, ako možete, desilo se nešto u školi. Mogu. Što vas je okrenulo od, da kažem, života i pomerilo ka onoj strani tamo. Šta se to desilo? Koliko ste godina imali? Ja znam da ta odluka da čovjek sebi prekrati život, mislim da se ne donosi preko noći, nego to je proces. Šta se to desilo i koliko je trajao taj vaš proces dok vi niste pokušali da se ubijete? Tako je. Proces je trajao od osnovne škole, od tog perioda operacije, majkine bolesti i tako dalje. I desilo se, nije crno-belo, ne mogu vam reći, ne mogu vam dati crno-belo odgovor. To znamo. Desilo se sve pomalo. Dakle, desilo se to da sam ja odrastala sa... vrlo teškom bolešću u stomaku svoje majke. Da sam ja odrastala uporedo sa bolešću. Desilo se to da sam gledala 11 godina svog života svoju majku. Znate kako, ja nemam jedan sekund svesnosti svoje zdrave majke. Ja ne znam kako moja majka, kako je izgledala kao zdrava žena. Dakle, ja sam u porodici imala bolesnika kog sam se plašila 11 godina. Bojala sam se da prođem pored njenog kreveta. Ja nisam imala, ja nikad u životu nikoga nisam nazvala mama. Meni je tata i dan danas sve. I najbolji prijatelji i otec i majka. Ali kad ste došli u neke godine, shvatili ste da to nije bila njena volja, njen izbor, nego je to bilo jednostavno, bila viša sila. Apsolutno. Ali kada ste vi u psihološkom stanju konstantnog stresa, straha, subjektivnog osjećaja nedovoljnosti, u kući nije bezbedno, u školi nije bezbedno, deca vas ismevaju, dođete kući, u kući je katastrofa. Dakle, vi ste konstantno u osjećaju nebezbednosti. Vi danas kao zreo čovek možete tako to da percipirate. Ja kao dete, koja se nigde ni u jednom momentu svog života godinama ne osjećam bezbedno, ne mogu to tako da percipiram. Završavam, dolazim u Beograd, završavam pravni fakultet, deluje da se život poboljšava i to je ono što smo pričali u šminkernici, a to je tableta ili bilo šta drugo može da sredi posledicu. Dakle, može da deluje da je osoba bolje, ali mi moramo raditi na uzroku. Ja sam završila pravni fakultet, radila sam u struci nešto kratko. Pošto moj srednji brat živi u Norvešku, ja sam se preselila u Norvešku. Zaljubila sam se, u nekom momentu sam se verila i moj život je izgledao kao najsavršeniji ikada, ali svi moji problemi do tada nisu bili rešeni. I kada sam odlazila iz zemlje, ja sam se nadala, odlazim od ove Jadranke koja je patila, koju je bilo teško, koja je bila etiketirana kao jadna i sama sebe tako doživljavala, ali mi nosimo sebe sa sobom. Dakle, ne možemo mi da odemo iz grada u grad, iz države u državu i da kažemo, ja sad sve ostavljam tamo.
Dolazim u Norvešku, pošto imam srpski pasoš, ne znam koliko ste upoznati, jako su teške procedure za dobijanje papira, iako sam bila sa Norvežaninom, čistokrvnim, u braku, godinu dana čekam papire, u tom momentu ne mogu da radim, ne mogu da putujem, jer moram da budem u zemlji na adresi na kojoj sam prijavljena, ne dobijam papire. Posle godinu dana morala sam da izađem iz zemlje na 3 meseca i to je moment. Ja sam došla u Beograd, iznajmila stan na 3 meseca i to je moment koji je mene potpuno prelomio jer sam ja zapravo mislila, ok, sad mogu da prodišem. Desilo se da ipak nije tako. Vratila sam se u Srbiju i u jednom potpunom, potpunom zamagljenom psihološkom stanju. Ja sam izašla iz stana koji sam bila iznajmila. Moj tadašnji suprug u tom momentu živi u Norveškoj. I imate decu tog trenutka? Ne, nemam decu, imam samo psa. Izlazim iz stana, zaključavam stan, silazim liftom sa 5. sprata i krećem. I ne znam da to radim. Ja nikad u životu nisam mesečarila. Dakle, moje psihološko stanje, ma koliko moj život u tom trenutku delovao bolji, ja i sve ono što se bildovalo, sve ono što se taložilo do tog momenta je samo čekalo kada će da izađe na površinu. Budim se negde na Vračaru kod nekog supervera, zaboravila sam koja je ulica, na sred raskrsnice gde me jedan čovjek za malo nije udario i izašao iz kola, krenuo da me psuje. Taj moment razumem šta radiš na sred ulice. Sklonio me sa strane gde sam ja u tom trenutku zapravo shvatila sam ja krenula skočim sa mosta i da prekretim sebi život. Srećom, pa niste skočili s mosta. Tako je. Tako je. Vratila sam se u taj stan i sela sam, krenula sam da istražujem o ljudima koji imaju suicidne misli i koje su imali pokušaje samoubistva. Krenula sam da učim šta se dešava sa neurologijom, krenula sam da učim o biologiji, malo o kvantnoj fizici, kosmosu, kosmu kao biće, šta se dešava s našim svetom. 2 godine sam bila neprestano na edukacijama. Jeste li vi sad dobro i svesni i čvrsto stojite na ovoj zemlji? Apsolutno. Drago mi. Inače, ja kažem, postoje situacije kao što je vaša, gde po meni vi niste imali nikakvog razloga, a ni prava da oduzmete sebi život, jer se neko zbog vas žrtvovao. Ima, recimo, situacija teških bolesti, gde ljudi nemaju izlaz, ali bore se za svaki dan, svaki sat života. A opet ima situacija gde ljudi zdravi, pravi, ne znam, skoči kroz prozor, puca sebi iz pištolja u glavu, šta god, seče vene. Tako da, život je čudna priča. Neko se bori, a neko bi odmah da otputuje na prvu teškoću na koju naiđe. Srećom, vi ste pobedili i čestitam. Ja bih mogla samo kratko da vam odgovorim. Probajte. Vrlo kratko. Jedino se ne slažem u tome da nemam prava, jer i nisam bila zdrava prava. Upravo sam sad sve ovo što sam rekla je taj moment zapravo psihološkog stanja koje uopšte nije zdravo. I kada kažemo da neko, ja kažem zato što znam, svaka reč je jako važna i svaka reč može bude trigger. Ja sad ovo govorim uz dužno poštovanje zbog ljudi sa kojima radim i zbog ljudi za koje znam da će ovo da gledaju. Prvo, svako ima pravo na sve, samo imaju i posledice, to je moje mišljenje. A drugo, ne možemo nečiju žrtvu nekom staviti na teret i da mu kažemo zbog toga što se neko žrtvovao. Niste možda shvatili dobro, ja vam ne stavljam teret, ja saopštavam vama ono što ja mislim i mislim ne samo tako u vašem slučaju, nego u svim slučajima. Ja mnogo ljudi sam poznavao koji su sebi oduzeli život da prvi pogled nije postao nikakav razlog, nikakav konkretan rad, nikakav, što vi kažete, okidač, trigger, šta god, ali njih nema. A opet, poznavao sam ljude koji su se do posljednjeg atoma i snage borili da prežive još koji minut, još koji sat. Jasno, jasno. Dejana, samo da prokomentarišemo poziv koji je bio upućen vama i gledateljka koja vam se obratila. To je bila Dijana Jovović, sestra malog Luke Jovovića. Hvala joj za reči podrške. Divni su mnogo, išli smo putovali zajedno u Banja Luku, isto smo bili gosti. Hvala Dijana. Borit ćemo se za pravdu. Luka Jović, to je isto nešto se desilo u Banja Luci. Ne, bili smo gosti. A bili ste samo gosti? Tako je. A oni su takođe roditelji sa gubitkom. Dijana je sestra od malog Luki. To mi nešto zvuče mi poznato prezime, pa zato sam pitala. Da, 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 Fondacija Luka Jovović, jako je poznato. I sad ovih dana treba da
da, naravno, da, što bih ja rekla, da pobedi pravda, ali tu niko nije pobedio, jer je gubitak mnogo veliki. Tako da, eto, to je to. Hvala, Dijana. A ja sam vas, Dijana, htela da pitam, šta ste uradili da bi pravno dokazali ono što tvrdite? Šta ste uradili da bi pravno dokazali ono što tvrdite? Jeste prinili tužbu? Šta ste uradili? Samo sam tužbu Ustavnom sudu poslala. Nije to tužba, to kako se to kaže. Ili jeste? Kako se to zove? Žalba? Pa ne, mislim da je žalba. Vi pre Ustavnog suda morali ste prođeti neke druge instance. Ne možete vi tek tako na Ustavni sud. Znači, moralo da bude neko suđenje, jedno ili dva. Ne, ja nisam imala prava na ništa, zato sam ovde. Razumete? Javni tužilac nije doveo slučaj do, ja sam to malo pre rekla, mislim, sada kad je kraj, da, upravo ste, ali razumela sam da pitate šta sam sada uradila. Šta bi sad? Sada sam se žalila u Ustavnom sudu. To se čeka godinama. Rešenje Ustavnog suda. Tako je. Ali to je skoro. Mislim, ja sam pre mesec dana saznala da je vozač oslobođen. Baš evo, danas je petak. Poslednji dan. Baš na ovaj dan. Tačno pre mesec dana. Na ovaj datum. Mene je ništa, razumete? Dešava se nesreća, da objasnim. Nisam ni ja znala dok nisam prošla pre sve ovo. Dešava se nesreća. Tu postoji samo zapisnik policijski o uviđaju. To je znači bilo 13. Desila se nesreća između Vukašina i taksi vozila. Vukašin je odvežen u urgentnom centru sa teškim povredama i to je to. Što se tiče policije i uviđaja, ništa više nema. Posle 3 dana urađena je vanredno veštačenje automobila, gde ima slike, fotodokumentacija, mislim sad, evo, konstatacija da je dete pregaženo, dečko, on je punoletan bio, ali moje dete, da je pregažen, mislim, to je takva, uopšte neću sebi da dozvolim, a da to, eto sad, ne dozvoljavam i ne da mir, ali neću sebi da je pregažen, ne bi bilo moguće. Moguće da ga je udario, da je Vukašin odskočio, da je skliznuo, pa je zadnjim točkovima pregažen. Ja stvarno, ali meni je žao što tako nagađamo i što ja to čujem. Ja želim pravdu i istinu, pošto kamere baš tada nisu radile. Posle tog veštačenja, znači tu, da, na tom veštačenju veštak donosi u zapisniku zaključak da auto, kočioni sistem mu nije, u kvaru je bio. Taksista. Tako je. I da od 4 pneumatika, to jest guma, 3 su različite vrste i različitih šara. To sve ima slika, sve naslikano. Možda zbog toga nije mogao da koči, možda zbog toga nema trag kočenja. On ne sme da vozi takav auto. Tako je, da je juče bio, to je znači gol taksi, da je juče bio na tehnički pregled, on danas ne bi vozio, ili tako? Ne. Ali, vidite kako znaju, mislim, neko da se javi, ok, i da kaže da je nesrećan slučaj ili kako već, i da jeste, mislim, samo da ga je video, da je skrenuo desno, da je kočio, da je iskoristio sirenu, da je izašao, da je rekao, mislim, šta radiš tu ili tako, mislim, ja sam naglasila svoju neodgovornost je moj sin platio životu, je li tako? Ali ne može samo on da bude kriv. Ako je došao kontakt između dve osobe ili eto, ne ubija auto, nego onaj, auto je oružje. To ljudi moraju da znaju, mora da se svest digne, da bahatost jednom prestane, da bude kulture u saobraćaju, da disciplina bude veća. Svakog dana se budimo. Svakog dana čujemo nešto novo, nesreće. Mislim, to je... Statistika je poražavajuća.
Znači, žalosno i strašno da nas je sve manje, eto, iz tog razloga. Prešla sam na drugu temu. Posle toga, posle tog veštačenja saobraćajnog, u oktobru se javni prvi put raspituje za zdravlje mog sina Vukašina, što tamo stoji u nekom, da li iz višeg tužilaštva, u nekom redu piše, jer su oni pribavili ovaj informacije. Da se vozač raspituje za zdravlje mog... Ne, izvinite. Da se javni tužilac, zamenik javnog tužioca trećeg osnovnog tužilaštva, DĐ, raspituje za zdravlje mog sina Vukašina, a dete je već preminulo. U oktobru, a u maju mi je sin preminuo. Gde on donosi odmah odbačaj krivice, rešenje da je vozač nije kriv. Bez ikakvih dokaznih radnji, bez kamere, bez veštačenja, bez ja. Ja ljudi ne znam šta da mislim, samo neka ljudi, javnost bude svesna. Eto, ja sam tako prošla. U ovom postupku desilo se to da su mi povređena ljudska prava. Svi mi, i to od strane onih koji treba da štite i da nas brane od svega. Znači, od javnog tužilaštva. Dijana, nastavit ćemo priču, a na vezi imamo Jadrankinu Razred. Prvo, dobar dan. U programu ste. Da li imate nešto da posvetite Jadranki? Lijepo ja. Ja sam Jadrankina razmisla rešta. Toliko sam uzbuđena da ne mogu da pričam. I mnogo, mnogo je pozdravim i volim je. Volim je. Uvijek se raspisujem kod njenog. Kad ga setam, raspisujem se za sve troje njih. A naravno za moju Jacu. E tako, mnogo mi je pozdravice. Razredna, mnogo vas volim, mnogo vam hvala, baš ste me raznešili. Hvala, dušo moja. Hvala, kad dođeš u Prijepolje, dođi kod mene. Hoću, grlim vas puno i pozdravljam vašu porodicu. Prijatno. Prijatno. Hvala vam na uključenju. Evo, imali smo jedno lepo uključenje, Đorđe, i na ovu temu. A ja sam vas, Milane, htjela da pitam šta ste vi preduzeli? Ste vi neku tužbu podneli povodom vašeg slučaja? Moj advokat je preduzeo pravne radnje i... Neće ovo ostati bez odgovora. Hteo bih da dodam još par reči. Ja kad sam rođen i znači tim nelegalnim usvojenjima, meni su oduzeta fundamentalna ljudska prava. Da znam svoje poreklo. Znači zašto je to trebalo, ja kažem, nelegalno usvojenje? Ja nikad ne bih saznao. Znači zbog očevine, zbog materijalne stvari, oni su meni 45 godina uzeli života. Živeći u neznanju, dok nisam svojom ličnom istragom. Centar za, ja kažem, takozvani centar socijalni rad, Novi Sad, još današnji dan krije, znači od mene. Dao mi je neke papire kad sam mi satirao u ćošak, ali nije sve. Lekarske nalaze usvojitelja, koji očigledno nisu bili kako treba, koji su se, ne znam, na koji način se stvorili, i za to kratko vreme prihvatili da uzmu dete. Ljudi su bili skroz nepodobni. Bol, neznanje. Znači, ja sam sve to otkrio u septembru 2021. Ko mi je otac, za majku su mi nešto rekli, ali su me to zaplašili toliko da je ona neki psihijatrijski slučaj. Kako vam je trebalo vremenski period da saznate ko vam je otac? Moja lična istraga, znači, kad sam krenuo, trebalo mi samo 26 dana. Inače, samo da vam kažem, niko sem usvojitelja ne sme da kaže da ste usvojeni ni vama, a ne bi trebalo ni drugima. Jer ako kaže drugima, pre ili kasnije ćete vi to čuti, mnoga usvojena deca ne žele da otkriju istinu, možda kad dođu neke godine. Nisam rekao još jedan biser. Ti prvi nelegalni usvojitelji su se razveli. Mene centar daju na hraniteljstvo Irik. Septembar, znači, taj Milorad Vasić. Znači, ukida se usvojenje. Drugo usvojenje. Lažu ljudi iz Kragujevca da su mi prvi usvojitelji biološki roditelji.
Znači, oni jedno kriminalno delo prikrivaju drugim kriminalnim delom, jer po zakonu... Oni su ko? Centar za socijalni rad? Takozvani centar za socijalni rad. Jer ne mogu da više zvati centar nego takozvani. Šta su? To treba istraga, organi da utvrde šta su oni u stvari. Jer verujte mi, posmatrajući njih i čitajući dosta o njima, u zadnje vreme sam posvetio, njima su deca roba. Oni pričaju za sami za sebe kako su oni humani. Pa valjda treba i valjda ti njihovi, znači žrtve, sad ja zovem žrtve, najbolje njih da pitate šta misle o njima. Druga hraniteljska porodica je bila u Irigu, je li tako? Koliko ste tu bili? Bio sam dve hraniteljske porodice. Tri meseca sam bio kod neizvesnih Tutića. Tri meseca nisam okusio parče mesa. Posle škole čuvanje svinja i van kući. Jedan put sam, to je bio septembar, oktobar, novembar. Negde u novembru sam ušao u kuću da se ugrejem. Dobio sam takvu ćošku zato što je krmač ušla u cveće. Dva put su me samo kupali. Znači, da ne pričam. Koliko ste tada imali godine? Tad sam imao 83. napunio sam 9 godina. E sad, valjda kad je došao svinjokolj, da ne bi im ja tu jeo šta ja znam, daju me, zovu tu Veru Radovanović, koja je umešana u celo svetu. Samo nemojte imena, molim vas, pošto... Ma, spokojna. I da vam kažem, slobodno nek me tuže. Ako ima neki problem sa mnom. Mi imamo problem s tim. Dobro, onda nećemo. I onda uzima me jedna divna žena, pokojna sad, Jelena Molnar, tu kod nje bivam 9 meseci. Ja sam se to kod te žene 9 meseci oporavljio. Ja sam imao noć na mokrenje i ostalo. Znači, one traume, šta sam ja proživeo one prethodne godine kod Vasića, pa šta sam preživeo, znači, kad je umrla ta gospava, znači prva nelegalna usvojiteljka, ona je umrla. Ja nisam rekao kako je umrla i od čega. Umrla je od kancera. Zato što je njen muž tada zgađao sa tavana Čekića i pogodio dojku. Znači ja sam prisustvo. Znamo ono kad se razdrala, ubije. Zgađao je Čekićem sa tavana. S tavana, da, imam, znate kako švapske kuće, pa imaju onako one otvore, merdevine. Ona nešto došla, pričala me, on je samo poslao Čekić na nju, okrenuo se i nastavio. Ona je nastavila tu da kuka. Ja sam tad zbrisao u kuću. To je jedan bio teško disfunkcionalni brak. Koji ja, znači, retko sam viđao. Viđao sam takve slučajeve. I ja onda ja sad pitam. Kako je to procena? I druga stvar. Zašto su oni mene dali na usvojenje? Je li to bio najbolji interes ili interes da se meni otme očevina? Eto, znači zbog imovine koja mi zakonski pripada, meni je 45 godina života oteto. Oteto života. I ajde su to neki bili usvojitelji, da kažem, normalni. Su bili monstru. Ovo je bila prva hraniteljska porodica. Samo jedno pitanje, koliko je vrednost te imovine o kojoj pričate? Ja sam nešto procenjivo, gledao sam tamo ono što ja znam, imam preko 1.000.000 eura. Moja je zakonska četvrtina bila onda, znači po sudskom rešenju. Nije to toliko vredilo onda, sad vredi. Ima neki, trebao sam stan, neki da dobijem, pa treba imam tamo ovo, pa prodali su. Otac je, znači imam dokumentat, kad je otac išao da kupi kuću u Bačkim vinogradnima, vodio je mene, kupuo je meni kuću. Prokleta smrt, što ja kažem, prokleta smrt. Ja, oteli su mi uspomenu na oca. Ja sam jedva sećan ima jedina brižna osoba koja je stvarno, znači ono roditeljski što sam doživao. To je tog meni nepoznatog čoveka, tek ja 2021. saznam da je to moj rođeni otac, Pavle Lakatoš. Jer nisu meni oteli uspomenu na oca. To su, da vam kažem, to nisu ljudi, to su monstri. I to sve zbog para, ako sam dobro... Sve zbog para i kažem, ti takozvani centri za socijalni rad, za njih su, znači, ljudi i deca, sve za njih roba. A mi ćemo sada pogledati šta naši građani misle na ovu temu. Da li ste nekad imali neku situaciju u životu koja vas je potresla ili promenila? A, jesam. I kako ste se nosili sa tim? Kako ste se borili? Pa jednostavno, kad sam videla da nema pomoći od neke prevelike depresije i da nisi aktivan, da si
ovaj 100% pasivan, da ležiš, jednostavno kažeš ne vredi, ustaj, idi dalje. Sama sam, imala sam taj prirodni odbrambeni mehanizam u sebi. Naravno. I kako ste se borili sa tim? Jako loše. Stres je zbog koga izgubim svest jednostavno. Sama. Sama sa sobom. A šta je vaš savjet za neko ko prolazi možda kroz iskušenje? Posmirivati sam sebe koliko možeš i obratiti neke, mislim, nekim drugim stvarima se posvetiti možda malo više nego inače što se obraća pažnja na neke stvari koje su pored nas, a ne vidimo ih. Da uvek postoji nada i, i da ne trebaju imati samo sažaljenje nikada i da uvek koračaju kako god. Makar bili bolni koraci, jer samo neka se hoda. Pa da budu optimisti, da se bore svim sredstvima, naravno, šta god možda se preduzme. Ali jako je bitno dobro raspoloženje i druženje i izlasci u prirodu i sve ono što može čovjek da pruži nekako zadovoljstvo i nešto lepo. Evo, pogledali smo kako se naši građani bore protiv tih nekih negativnih misli. Jadranka, čuli ste odgovore, jel tako treba da se bore? Ja bih rekla ljudskošću, podrškom, ljubavlju. Dobrotom. Ja želim samo ovako da vam dam mnogo, mnogo ljubavi kao neko ko nema majku. Zaista možemo jedni drugima mnogo da pomognemo. Jadranka, ali mi imamo sada tvoju učiteljicu na vezi. Prvo, dobar dan, u programu ste. Da li se čujemo? Čujemo se. U programu ste, Jadranka vam je ovde. Jel imate nešto da posvetite? Jadranka. Tu sam. Sve najbolje od tvoje učiteljice, znajući kroz sve šta si prošla i zajedno smo delili tužne trenutke bolesti tvoje majke i tvoje kad si došla iz bolnice, kad smo dolazili u posjetu. Drago mi je da si se borila i da si se hrabro izborila i samo naprijed. Hvala vam učiteljice, ljubim vas, živeli mi. Hvala. Ja sam u šoku. Jadranka, kako naši građani da se bore protiv tih negativnih misli, stresa, brzog načina života? Moramo da razgovaramo s porodicom. Evo, neka se svako od nas ovdje zapita koliko nas naši ukućani zaista poznaju, koji su to razgovori koji se vode za ručkom kada deca dođu pošto škole, da li ih pitamo kako je bilo u školi, jesi li gladan, žedan, da li si dobio neku ocenu ili ih pitamo kako se osjećaš. Ili ih pitamo ko ti je najbolja drugarica, ili ih pitamo da li te nešto boli. I reći ću vam nešto, vi ste me vrlo lepo asocirali, hvala vam na tome. Znate ono kada se desi da neko premine mlad i kada mi kažemo zdrav, prav čovek, šta se desilo? Jedna ćelija, malo biologije, bit ću vrlo kratka i vrlo jasna. Jedna ćelija ima 4 faze razboljevanja. I mentalne, dakle, naše sive ćelije, neurološke ćelije su ćelije. Mentalno zdravlje, emocionalno zdravlje je sklop našeg bića. Ako mi ujutru izađemo na ulicu nasmejani, ne znači da smo dobro. To je naša fasada, nažalost, vrlo često. Dakle, šta se dešava sa ćelijom? U prvom nivou naša ćelija dobija, dakle, mislim da danas svi to znamo, da smo mi jedna vibraciona bića, pojelite, Nikola Tesla je to lepo objasnio, i da svaka ćelija našeg bića ima jedan rukopis zdravlja, jednu vibraciju zdravlja, dok je u balansu. Kada se dešavaju određene fiziološke, mentalne, unutrašnje promene, prvi moment razboljevanja ćelije je informativni. Kada ćelija samo na nivou informacije dobija signal, nešto se tu pomera. Mi i dalje izgledamo potpuno zdravo. Kada bismo otišli kod lekara, svaki pregled bi pokazao da smo mi potpuno zdravi. Drugi moment je energetski moment, gde zapravo ćelija dobija taj moment, aha, ovaj moj rukopis koji kaže zdrava sam, nešto nije okej. Mi i dalje izgledamo potpuno zdravo. Tek u trećem momentu, kada bismo otišli kod lekara, neki uzorak krvi, urina ili neki ultrazvuk bi zapravo pokazao da se tada već fiziološki može otkriti šta se sa nama dešava. Psihosomatska oboljenja su najčešće oboljenja. Za čega danas ljudi najviše oboljevaju? Od autoimune bolesti. Šta je autoimuna bolest? Moje telo napada samo sebe. Jer se moje telo ne osjeća dovoljno zdravo, poštovano, viđeno.
A kako da se osjećamo dobro u svom telu? Šta treba da radim? Pod broj jedan, razgovarati, otvoreno razgovarati. Ja moram da se pojavim pred svojim roditeljem, pred svojim partnerom, pred svojim prijateljem kao ono koji jesam. Šta nam ne odgovara? Tako je. Šta me boli? Šta mi smeta? Šta se dešavalo u mom životu da je reflektovalo na mene neke stvari? Ono što bi možda ugrozilo mene i ono što bi ugrozilo vas nije isto. Možda ste vi stabilnija ličnost. Možda ste prosto jači. Možda je vaš imunni sistem jači. Pod broj dva, naći ljude koji su prošli slične stvari. Meni su ljudi koji su imali pokušaj samoubistva spasili život. Jer je to bila prva slamka za koju sam se ja uhvatila da kažem sebi, nisam sama, postoje desetine hiljada ljudi na planeti Zemlji, nisam luda, jer sam ja bojala se, kako je majka imala tumor na mozgu, ja sam se bojala da ću ja da budem luda, jer se to tako tada etiketiralo. I ja zapravo nisam smela o tome da govorim. Nisam pričala svojoj porodici za vršnjačko nasilje. Nikada neću zaboraviti situaciju kada razgovaram pre par godina sa svojim bratom, pošto ja o ovome pričam javno i na svom Instagram profilu i javno ovako. I kada je meni brat rekao, zašto ti to nikada nisi rekla? Ja se nisam osjećala dovoljno sigurno da mogu da kažem. Kao dete je neko morao da me pita. Kao dete je neko, e sad moram da kažem, da smo mi svi deca posleratnog perioda. Ko je moga oca imao da nauči šta je emocionalna inteligencija? Ko je moga oca imao da nauči šta je mentalno zdravlje? Ko je moga oca imao da nauči kako se razgovara s detetom? Dakle, toliko nije crno-belo. Da li znate šta je... Ljudska lista traje 200, 300, 400 hiljada godina. To se sve prenosi, znači nema potrebe niko mene kao oca da uči kako da razgovaram sa svojim detetom, to je jednostavno u meni, ako želim, ako ne želim. Ali ne mogu da se složim sa vama uz dužno poštovanje. Vredi, slažem se, ali u slučaju nekih slučajeva kao sa mnom... Ne može svaki roditelj da bude, da pročita te udžbenike iz emocionalne inteligencije, bi nešto naučio, ali ja se slažem da bi trebalo. Evo da vam samo kažem jedan dan moga oca. Ode ujutru na posao. Ja mislim da on nije imao vremena. Tako je, sad sam to htjela kažem. Dakle, on ode ujutru na posao, radi treću smenu, vrati se kući, nešto mi spremi, dovede u red, vrati se da radi. A pritom, gde je njegovo mentalno zdravlje? Ja sam bila jako mala. Mislim da je trebalo vi da se obratite vašem ocu, da kažete šta vam se dešava u školi, da zatražite od njega zaštitu, pomoć, intervenciju kod lekara u školi, kod razredna i tako dalje. Reći vam jedan primer, slažem se sa vama i žao mi je što nisam, jer sigurna sam da bi moj život bio drugačiji. Sigurna sam. Ja sam imala, imam i dalje, tri divna muškarca, dva starija brata i oca koji bi me zaštitili. Zato moramo razgovarati. Evo škola, samo još jedan primer za školu. Neću imenovati koja je nastavnica u pitanju. Ako se dete ne osjeća, zašto su institucije moraju da budu institucije? Institucije moraju da budu sigurna kuća deci koja iz bilo kog razloga, iz bilo čije odgovornosti... Ne samo deci, svima i odrasli. Tako je. Mislila sam na školu. Da, da, apsolutno. Koja iz bilo kog razloga kuće nemaju tu sigurnost ili imaju subjektivan osjećaj da nemaju tu sigurnost. Sada imamo na vezi Tijanu Cvijanović koja i sa njenom sagovornicom koja će nam ispričati još jednu životnu priču. Tijana, da li nas čuješ? Upravo tako, sudbina zna da nas iznenadi, a fraza život piše romane, ponekad se i obistini. Moja sagovornica Ksenija Krkljuš je imala neobično životno iskustvo koje je promenilo zauvek, a o čemu se radi i na koji način je promenilo, reći će nam upravo ona. Ksenija, hvala što govorite za emisiju Posle ručka. Hvala vama što ste me pozvali. Ja sam pre 58 godina, 12. augusta 1965. imala kliničku smrt i, kako ja volim da kažem, vratila sam se iz mrtvih ili vaskrsla. Od tada svaki dan živim kao da mi je poslednji, jer sam doživela neopisivu ljubav i sreću kada sam čula poj anđela i našla se na livadi prepunoj raznolikog šarenog cveća, ali osjećam da imam još ovde domaće zadatke na zemlji i hvala Bogu da mi ljudi veruju, jer ja pismenih dokaza, sem toga da sam kliničku smrt doživela posle operacije u Novosadskoj bolnici i 15 minuta sam bila mrtva. Znači, ja nemam pismenih dokaza šta je tamo bilo, ali ako mi verujete, kad ste vi ovde srećni i oni koje ste izgubili su također srećni i kada vi plačete i oni su tužni zato što ste vi tužni, to osjećam. Možete li malo više da nam ispričate o tom momentu kada ste doživjeli kliničku smrt, kako ti je izgledalo, to jeste tih 15 minuta? Pa vidite ovako, ja sam bila samo jedna svetlost koja je prošla kroz mračni tunel i izašla sam na jednu prelepu livadu gde je sijalo
Bilo je svetlo, a sunca nije bilo, nebo je bilo plavo i nije bilo oblaka. I ja sam čula najlepšu muziku posle pričajući sa ljudima koji ima puno nas, koji smo doživjeli kliničku smrt, međutim ljudi ne žele da pričaju o tome. Onda sam shvatila i spoznala da je to u stvari poj duše i neopisivu sreću i zadovoljstvo sam osjećala da sam se vratila kući. Tako sam ja mislila. Pokojni ujak je bio pored mene, pošto je radio na hirurgiji na Osadu. Polivao me vodom, šamarao, vikao me Nenac, Nenac, vrati se. Ja sam jako plakala. Ali javio mi se glas, muški glas koji je rekao šta ćeš ti tu, ja sam rekla došla sam, pa kaže nije tvoje vreme, ja sam rekla da hoću da ostanem. I od kada sam bila na vašoj televiziji i na drugim televizijama, puno ljudi mi se javilo da imaju takve iskustva i samo je jedna žena čula ženski glas. Znači svi smo isto doživjeli. I od tada vaš život nije isti, rekli ste živite svaki dan kao da je posljednji, da je sutra još srećniji dan, jel tako, ja sam dobro zapamtila? Da, ovako, danas je najsrećniji dan u mom životu, a sutra je još srećniji, ali to sam spoznala, međutim, kažem, život me je bio poslao odveo svojim putem, jer sam imala manje od 13 godina kada sam to doživjela i živjela sam kao samo običan svet, znači išla u školu, udala se, rodila decu, posle dobila unučiće i tako pomalo se bavim i pisanjem i jako sam srećna zbog toga, jer preneti ljudima da imamo samo ovaj trenutak i svi se plašimo šta će biti sutra. A šta ako sutra bude još bolje? Šta ako bude još lepše? Šta ako nas čeka još više? I to je jedna fraza koja mene vodi kroz život. I obično pričamo s prijateljima o onome što je bilo, ali niko ne priča kad su bile svadbe, venčanje i tako dalje, nego pričamo o nečem što nas je povredilo i imamo strah od sutra. Znači, ovaj sekund koji ste vi danas došli kod mene, Tijana, hvala vam. To je sve što imamo u ovom danu. Hvala vama što ste nas ugostili. Evo, koja bi bila vaša poruka gledaocima, pa evo i nama ovde za sam kraj ovog razgovora. Pa da sa bezuslovnom ljubavlju pružamo svima ono što očekuju, a i ono što ne očekuju od nas, ali da nikada ne očekujemo da nam se to vrati. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i sve najbolje u životu. Hvala i vama tako. I da sutra bude još srećni dan. Svima nama zajedno. Tako je. Posle Ksenijinih jakih reči i jake poruke za kraja ne bih više ništa dodavala. Studio. Hvala Tijana na ovom uključenju. Evo, čuli smo još jednu životnu priču o još jednoj kliničkoj smrti koja je pobeđena, ako ćemo tako. Jadranka, i ti si ispričala tu istu situaciju, ali mene je sagovornica Tijane rekla da živimo ovaj trenutak. Da li znamo da živimo u ovom trenutku i da ne brinemo o nekim problemima koji nas čekaju sutra i ne vraćamo se u prošlost o nekim propuštenim prilikama? Pa mislim da još uvek ne znamo i jako sam srećna, ponosna i zahvalna da se o ovome zapravo govori i evo da sam deo ovoga. Mnogo vam hvala i veliki pozdrav za simpatičnu gospođu. Ajmo prvo da objasnimo šta bi značilo u konkretnom životnom primjeru živeti sadašnji trenutak. Dakle, ovo gde ja sada izgovaram ovu rečenicu, fokusirana sam na tvoje lepe oči i lepo lice, na divnog gospodina preko puta mene, znam šta se dešava oko mene, znam da me kući tata gleda, ali ne analiziram šta će da mi kaže kad se emisija završi, ne analiziram šta će moji pratioci na Instagramu da mi kažu, moji prijatelji, kolege, saradnici i tako dalje. Pričam o prošlosti, ali sam sve vreme mentalno, emocionalno, ne samo fizički, zapravo prisutna. I jedna stvar, kad odemo recimo kod lekara na neki običan pregled, što nam lekar kaže kad nam pregleda pluća, a dok dišemo mi smo živi, jel tako? Znači, negde su nam pluća kao simbol života i izgled pluća je zapravo obrnuto drvo kao krošnja drveta. Znači, kada bismo obrnuli krošnju drveta, tako izgleda naša pluća. On nam kaže diši duboko. Dakle, disanjem uvek možemo da se vratimo u sadašnji trenutak. Kada nam odlutaju misli, kada nas odvedu brige, kada smo možda previše uzbuđeni, ushićeni, onda dišemo. Tako je, apsolutno. Znači, jedan jako mali, a lagan trik da možemo negde da se vratimo. Čovjek 21. veka ne zna pravilno da diše. Verovali li ne? Kako da dišemo? Dakle, bilo bi sjajno, naravno, dok govorimo, dok smo u nekoj akciji, ali kada nađemo malo mira, bilo bi sjajno da nam udah traje 5 sekundi, dakle, da zadržimo malo, da osvesti čitav organizam da je primio kiseonik i onda da izdišemo 5 sekundi. Ono što je jako dobro kao mala vežba,
Pa bar nekoliko puta, koliko kome prije, ali bilo bi dobro da to bude bar nekoliko puta. Mala vežba za stres, anksioznost, situacije koje nam nisu prijatne, kada pričamo o mnogo, mnogo teškim životnim temama, da izdišemo sa zvukom. Znate, ono... ili kako god, tako je. Dakle, izdahnem i kroz taj zvuk, ovo nisu filozofije, ovo je biologija našeg bića, kroz taj zvuk, znate kada smo tužni, kada plačemo i kada jecamo, mi zapravo izbacujemo bol iz organizma kroz jecaj. Dakle, eto nešto malo što svako, mi ne moramo budemo, ne znam koliko pametni, ajmo da budemo mudri, ajmo da znamo ko smo kao bića i da koristimo najobičnije životne stvari koje su nam prirodnom ili Bogom date, kako god hoćete, da olakšamo sebi život. Jadranka je sve lepo rekla, a mi sad imamo još jedno uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Da li se čujemo? Da. Zovem iz Prijepolja Dragana Drobnjak. Pozdravljam sve majke koje su došle tu. Drago mi je što su skupile hrabrosti da iznesu svoj bol, da svi čuju u pravu su. Ali sada se obraćam Jadranci. Ja sam Dragana Drobnjak, koleginca njene majke iz Elana. Da li se Jadranke sjeća? Ne sam, ja vidim. Ista je njena majka. Mnogo sam potrešena i srećna sam što je vidim. Ljubim te, srce. Kad dođeš u Prijepolje, javi se da se vidimo. Mnogo vam hvala. Ja sam zaista u šoku koliko se mojih Prijepoljaca javilo. Toliko ste mi ispunili dan, ispunili život i ja se zaista nadam da opravdavam ovo poverenje i ljubav koje mi dajete. Uvek, mnogo vam hvala. Uvek, Jadranka, želim te i jedno čekam da se sretnemo. Tako. Hvala vam, veliki zagrljaj vam šaljem i vašoj porodici vama. Hvala, Jadranka, i jedno čekam te vidim i sve u studiju pozdravljam i svima podrška. Hvala. Hvala na uključenju, a ja sam vas, gospođo Dijana, htela da pitam ko vam je pomogao kada se to desilo sa Milovanom? Da li možda komšije, prijatelji, rodbina? Da li vam je neko bio tu kao podrška? Podrška mi je bio Petar Panić, moj nevenčan suprug. On je bio čitavo vreme uz mene. Moja porodica je u Banja Luci, moji su svi tamo u Republici Srpskoj. Tako da ovdje nisam imala osim njega nikoga ko mi je stvarno veliku podršku pružio. Hvala vam, Dijana. Nastavit ćemo priču. A ja sam vas, Milene, htjela da pitam da li je vama neko bio u pomoći, da li od komšija, možda prijatelja, u rešavanju ovog? Pomoć su mi bili, da kažemo, ljudi iz detinjstva. Jer ja sam zapamtio, znači nisam baš bio mali kad sam imao 5 godina, kad sam dat na to nelegalno usvojenje. Zapamtio sam gde sam bio. Sticajem okolnosti, propašću prvog tog braka nelegalnih usvojitelja, opet završavam u taj Irig, odakle sam prvi put uzet. I zapamtio sam gdje sam bio kod tog nekog čoveka, izvesni Karlo, u stvari to je moj teča. Da li Božijom boljom, pošto ja verujem u Boga, sama pravnica centra se izletela preko telefona, dala prezime, ali nije to tačno bilo, ali zahvaljujući prijateljima iz Iriga, ja sam se raspitao kome se radi i tako sam našao trag. Inače, sve sam, ja neki put se, ne, meni kažu, pa kažu ti si ko Poirot, kaže povezuješ stvari. Radim kao programer, analitiku dosta i preko što, nije mi baš, prvo mi iz početka nije bilo jasno, a posle kad se složile kockice, onda sam lupio, pa ovo si mogao mnogo ranije da rešiš. Ali vratio bi se na onaj deo. Fundamentalno pravo. Svi imate oca, majku, pisanu u matične knjige, je li tako? Tim potpunim usvojenjem, osim kad je opravdano, kad je dete stvarno ostavljeno ili to, pa to opravdam, tako usvojenje. Inače, ovo otimanje dece zbog imovine, zbog prodaje, i to. Zar to nije, znači, zločin, pa ja ne mogu da opišem, znači, nad bićem koji nije u stanju da se odbrani od toga. Dajem primjer sebi, ja više sebi i ne vidim, znači, ne pričam o sebi, ja pričam o Milivoju Miletiću, detetu.
Znači, ja sam sad izašao, ja sam odrastao čovjek 50 godina, punim ove godine. Ali nikako mi ne izlazi to dete koje niko ne staje u zaštitu. I sa njim, znači, izvode, znači, svoje interese, ono je samo smetnja. Pa ja kažem, pa što mi niste ubili? Najbolje bi bilo da ste ubili, sklonili leš. Mislim, ne mogu da shvatim da takvi ljudi postoji i rade po institucijama. Ne krivim ja cele te centre. Ja pričam o takozvanom centru za socijalni rad Novi Sad. Nisu svi upleteni. Ali Boga mi kod njih malo pa svašta ispadne. Ako pratite sad šta se dešava oko one majke, tri deteta što je oduzeta, Ana Mihodica. A vi danas ne možete da utvrdite šta? Da imate tu imovinu, ali tako, jeste utvrdili? Ma, no, našao sam ja to, pa postoji. Ali to ne priznaju? Ili priznaju? Ta imovina je kasnije meni, znači ja sam sklonjen tom lažnom tvrdnjom da meni otac nije otac i ja sam, znači, sa jedne, oni su, bili smo svi na jednu četvrtinu, oni su prešli na jednu trećinu, a ja na usvojenje. Samo jednu stvar da vas pitam. Jeste. Da li postoji, mislim, ne znam da li postoji, pretpostavljam, postoji neka mogućnost da se utvrdi da je vaš otac stvarno vaš otac. Vi ste rekli da ste radili DNK analizu. Sa polubratom, da. To nije dovoljan dokaz za organe da vas ubace u listu nužnih nasljednika. Postoji ovako njegove izjave na sudu. Postoje živi svedoci, ne bi sad imenovo. Postoji nešto što se zove DNK analiza. Znate kako, sad neću da dajem nekom drugom ideju o čemu se radi. Postoji napredovala nauka. Na kraju krajeva, nisam ja ovo krenuo zbog neke imovine. Ja nisam ni znao za tu imovinu. To je slučajno ispalo. Razlog, ja sam samo shvatio na kraju zbog čega je to bilo. Ja, znači, samo hoću svoje fundamentalna prava, oca i majku, da mi sutra pravnuci ne kopaju po matičnim knjigama i nađu tamo neke Vasiće koji nisu ništa. Imate li decu, izvinjam se? Imam, hvala Bogu, imam sina i ćerku, 24 godine, 22, i da kažem, deca su mi u stvari bila moja motivacija da ne bi došlo do incesta i deca su sama insistirala. I podrška, i deca su sigurno podrška. Da, moj otac je Mađar, majka je Dalmatinka, Hrvatica, Cvita Miletić, otac mi je Pal, hrvatizovano, srbizovano Pavle, ali Pal Lakatu, što mu piše na spomeniku. Izuzetno, znači, imam blajda sećanja na tog čoveka, ali nisam ništa zapamtio brižnije. Da vam iskreno kažem, ne znam, ja sam, kažu, usvojitelji, hvale se neki sa tim usvojiteljima. Ja to ljubav nisam vidio. Ni kod jedni, ni kod drugih. Da me razumete. Ovi drugi su bili blaži, oni su stari, dosta bili ljudi, zadrti, imam neko i razumevanje. Ni oni nisu baš imali saglasnost od psihologa za usvojenje, ali sve se to teralo samo da se završi, znači, radnje. Ne mogu da iznosim sve detalje, znači krivična dela koja su to i kršenje zakona, šta je sve to bilo, to je, znači, ja sam se prapirao. Mi imamo još jedno uključenje, prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan, u programu ste, da li nas čujete? Halo, da, želim da sa Milanu da kažem nešto. Da, čujem vas. U vezi Milana, Milanu, zbog prvog koji ga prvo usvojio iz Budišave. Tišajte televizor da mi vas u programu bolje čujemo. I koliko ja znam da on ima jednu trećinu od imovine tog čoveka što ga sleduje zakonski. Mislite na Vasić Milorada? Da. Ne prizna... Plus toga pokojna majka ta što je usvojila, ona je dala pola dela svog njemu. Znači, ima pravo jednu trećinu plus
pola jedne trećine. Mogu da vam kažem nešto? Ja to usvojenje ne priznajem. Niti ću ikada potraživati. Znači, ja kad bi to potraživao, znači da priznajem to usvojenje. Kogod je uzo, slobodno neka troši. To mi ne treba. Znam ja za to. Nikad nisam potraživao. Jer šta? Znači, kad bi to potraživao, znači ja bi priznao to nelegalno usvojenje, koje nije regularno. Znam, vi to ovo kažete iz dobre namere. Ali ja iz principa to nikad tražiti neću. Niću se izjasniti da imam pravo, da nemam pravo, znači, statu, znači, kako bi rekli, to je za mene negde u klaudu, ne postoji, ne priznajem. Hvala vam na toj informaciji, znam ja za sve to, ali nikad to nisam potraživao, jer potraživanjem, znači, priznao bi nelegalno usvojenje, kao što jest. Hvala vam. Hvala vam na uključenju. Samo ja imam jedno pitanje za vas. Recite. Recimo da vi tu imovinu preuzmete. I da je preuzmete. I da je date u neke svrhe, ne znam, socijalnog staranja za decu bez roditelja, šta ti ja znam, to vama pripada, time bi učinili dobro delo. Ne, zato što idem, hoću da poništim to usvojenje i onda bi, znači, nemam pravo na to. Druga stvar, kad pričamo o institucijama, iskustvo me naučilo, hoćete da pomognete nekom, pomozite lično. Ali preko nikakve institucija, fondacija, što ja znam. Nekako misli ko šta hoće, najviše, znači, nađite kome treba lično pomoći, njemu pomozite. Da. Kažite mi, gospođo Tomić, kako ste se vi prilagodili na život, kakav je vaš pogled na svet, na dešavanja oko vas, posle svega što vam se dogodilo? I da li ste se uopšte prilagodili sad? Nikad. To majka nikad ne prihvati, taj gubitak. Tu dolazi do udaljavanja porodice. Kako se to odrazilo na vašu porodicu? Pa meni je zet jednom prilikom rekao, zove me teta Diko. Kaže, moj Ivan kaže, išla si kod lekara, ti piješ lekove, ali Jovana ne pije ništa, to je moja ćerka. Samo ja znam kako joj je. Oni žive u drugom gradu, u selu, odakle potičemo. Jovana radi kao medicinska sestra vaspitač u vrtiću. Imam i unuče Nikolu, ali jako je teško. Jednostavno, meni je najlepše kad sam sama. Kad mi niko ne remeti sećanje na njega, kad me niko ne ometa, kad me niko ne prekida. To su... Ja sama dođem, krenem na posao, mi smo živjeli zajedno ovde i radili i ja sam teška ujutru na buđenje. On je svakog jutra iz svoje sobe meni lupao i kaže, mama, zar misliš i danas da se uspavaš? Ajde. Toga više nema. Mislim, to su strašne stvari. Onda ja skuvam kafu, pa u početku, verujte, i dve šolje. Pa kažem, ajde, Vuki, da pijemo kafu. Mislim, vratim se kući, tražim ga u svemu. Postoji kutak sećanja na njega, njegove stvarčice koje on najviše voleo. Njegova gitara, svirao je gitaru. Voleo je da svira gitaru i slušao je rock. Teško je, to više mi živimo. Malo pre sam nešto, dok je Jadranka pričala, trenutak, to disanje i to. Kad dožive i roditelj ili eto, i sestra da izgubi brata i eto, Nikola moj izgubio ujaka i verujte, i on je imao je koliko, nepunih pet, imao je 5 godina, sada ima 7.
Znači, to se desilo pre dve godine. Nije tačno što vreme više prolazi da će da prolazi. Ne, sve je teže, sve je gore, pogotovo kad nas povređuju, sistem nas povređuje ovakvim. Zašto nije moglo da ide da svako radi svoj posao, da ide svojim tokom, da mi u miru odžalimo svoje dete. Znači, da sve to bude nekako ljudski, nekako, ne znam, mislim, a to mi da li dišemo? Ne, mi dišemo, ali nema više one sreće, nema, verujte, to diše se na pola, kako da se izrazim. Srce nam kuca, ali samo za sećanje na, na to dete koje je izgubljeno. Mislim, to su strašne stvari. Dođem kući pa kažem, Vuki, sine, eto, majka je izdržala još jedan dan, pričam sa slikom, to rade sigurno svi roditelji. Onda je, postoji dukserica koju nikada nisam oprala, koju zagrlim. Verujte, još uvek mirišem. To su strašne stvari. To je nedostatak do kraja života. Ja se ubijam poslom. Em što moram, ostala sam sama i teško je opstati sam i živeti u našoj zemlji sa jednom platom. On mi je bio podrška, bio mi je sve u životu zadnjih godina. A od uvek je radio, još kad je završio srednju školu. Mama, ja neću na fakultet, bit ću ti podrška, otac moj bio bolešljiv, nije radio, je zarađivao, pomagao, ali koliko je mogao. Tako da, nije to više život. Ja, eto, slušam gospođu simpatičnu, Tijana, kako se zvala. Tijana je bila voditeljka, gospođa koja je pričala. Ksenija. Tako je. I ja sad gledam u majku i razmišljam da li ona o tome razmišlja. Ja razmišljam kako je mom sinu tamo, sa time sam opterećena. Onda čitala sam dosta to, mislim, to kad, onda sam čitala kad je u komi. Da li, onda me zanima da li kad je u komi doživljava to što, eto, doživela Jadranka i ta gospođa. Mislim, mi tada živimo, ovaj ostatak života posvećujemo osjećanju na i ova borba, i ova moja priča. Ja za njega više ništa očigledno ne mogu da učinim u ovoj državi, u ovom sistemu. Ali za buduću decu ili ne daj Bože deca koje, ne daj Bože da se dešavaju više ovakve stvari i nesreće, eto da se nešto promeni u sistemu, u institucijama, u državi, da se nešto stvarno molimo. I te kazne su jako male što se tiče saobraćaja. Mislim, imamo slučaj gde su momak i devojka majorski i Dejana, kako se preziva, Neralić, tako nešto. Momak i devojka su stradali, su na motoru. Njihov ubica je, kažem, ubica, jer je on upravljao autom i to jeste, za nas je to ubica. Jeste ubica. Tri godine je dobio. Za dva života. Mislim, to je tako... Nikolina Janković, dete na pešačkom prelazu. Sigurno ste čuli Pravda za Nikolinu. 8 godina, 1 godina je zbog nepruženja pomoći. Ne postoji kazna koja može da nadokladi naš gubitak. Ali pravda mora da bude zadovoljena. Mislim, to su prestrašne stvari. To su mladosti, to su buduća pokolenja, to su veliki gubici, od porodice ništa rasulo. Mislim, a svako se povlači u svom bolu, udaljavamo se. Mnogo je teško. Mnogo je teško. Mislim, kao senke smo, mrtvi a živi. Iznutra, verujte da ja više nemam nikakva, ja samo osjećanja imam za to dete. Naravno, volim svoje unuče, volim svoju majku, svoju sestru. Hvala svima koji su bili uz mene. Volim sve. Mislim, ali moje su misli do kraja života naklonjene samo njemu i želim da verujem da će on da me sačeka stvarno i da kad nismo mogli da živimo srećni na ovom svetu, ja stvarno želim da što pre odem kod njega, da budemo srećni tamo. Vi se borite da istina izađe na videlo, ne bi li se takve ili i ovakva situacija kao što je vaša, da se ne dešavaju više. Tako je. Da ti koji su odgovorni
snose posledice svog činjenja i svog nečinjenja. I vi ste potpuno u pravu. I vi ste u pravu. Znači, vašu decu, nažalost, niko ne može da vrati. Niko. Ali ti koji vode računa o svima nama, ti neki funkcioneri, policija, tužilaštvo, ovamo, namo, oni moraju da druge ljude zaštite od takvih nekih mogućih situacija. Tako da se ja potpuno slažem da su te kazne za saobraćene nesreće gde nastrada mnogo ljudi simbolične. To su simbolične kazne. Ja, evo sad, ja vozim motor, meni je glava triput dnevno ugrožena od bahatih vozača. I evo, tu sam još uvek, znači nije mi vreme. I mi se, sad malo iskačem iz teme, mi, Savez motorista Srbije, se zalažemo da se kazne za vozače koji upropaste motoristu budu analogne kao kaznama za pokušaj ubistva ili ubistvo, ne saobraćajna nesreća. Tako da, ja se nadam da će se i to promeniti i da će sve te saobraćajne nesreće jednog dana sa tim smrtnim ishodima biti drakonski kažnjene zarad sprečavanja bahate, opuštene vožnje pod uticajem ovog ili onog. Znači da znaju, ako naprave nekakvu nesreću, nekog ubiju, u nesreće, u nakaze, da će odgovarati dobro i debelo. Tako je. Jadranka, vaša priča vas je podstakla da utičete i motivišete druge. Koliko ste slušali takvih sličnih situacija i koliko je vaša priča pomogla da drugi promene svest o životu? Jako sam puno slušala i to je bila ta prva instanca koja me je podigla. Kao što sam rekla, nisam sama, nisam jedina, ovo se dešava. Ako se jedna osoba, ja sam zaista veliki verovatelj u to, ako se jedna osoba iz neke situacije izvukla, mogu ja. Ajde da vidim kako i šta. Ja sam svoju karijeru započela u Švedskoj, nakon Norveške preselila sam se u Švedsku, živjela sam tamo 5-6 godina i dok sam učila jezik na univerzitetu, napravila sam jedan projekat ličnog razvoja koji je univerzitet prepoznao, napravili smo jedan projekat za strance u Švedskoj i tako je nekako moja karijera, uopšte nisam ni znala da mogu i da želim time se bavim krenula. Evo, 6 godina kasnije preko 8.000 ljudi je prošlo kroz neku moju edukaciju. Da li su to predavanja, da li su to radionice. Sada sam deo jednog internacionalnog projekta koji se bavi mentalnim zdravljem, ličnim razvojem, generalno ljudskim bićem kao umom, dušom i telom. Tako da, htjela sam samo da se nadovežem za ovu podršku i da kažem sve što ja ovdje danas kažem je samo izuzetno moja lična istina. Mislim da je nekad važno pitati osobu kako mogu da ti pomognem, jer nije svaka pomoć ona pomoć koja meni treba. Vrlo ste to lepo rekli, mnogo vam hvala. Jako se često dešava kada razgovaram s ljudima da se druga deca u porodici naljute, da se neki rođaci naljute. Svako od nas mora da ima pravo da tuguje, svako od nas mora da ima pravo da žali nekog svog na svoj način. Dakle, ajmo da dozvolimo jednim drugima pravo da budemo ljudi u našoj nesreći, u našoj tugi, na način koji je nama potrebno. Ako bi neko mene pitao kako ja tebi mogu da pomognem, ja kažem, možeš samo malo da me ostaviš samu i da to ne znači da te manje volim, da to ne znači da si manje važna, ali je ovo moj način da ja u nekom momentu, ako Bog da, budem bolje, da bih mogla i tebi da budem bolje. Da bih mogla tebi da budem bolje, ja ovog momenta moram da uzmem ono što meni treba. A možda je to nekada tišina. Jadranka, čula si razne, verovatno, situacije kroz te motivacije. Kako motivišeš ljude u tom trenutku? Jel ti bude teško kad čuješ te priče? Kao što i mi sad, ja i Đorđe, slušamo vaše priče i nama je veoma teško. Jasno. Ja verujem, teško je. Jako je teško, ja sam nekako danas izvukla deteta. Jako, jako potresena i jako, jako se osjećam. Ja verujem u postojanje dualnosti u istom momentu. Šta to znači? To znači da mogu da prolazim kroz patnju, da prolazim kroz tragediju, da dam sebi vreme da se zacelim i istovremeno da imam neku potencijalnu bolju budućnost. Istovremeno da u nekom momentu možda i samo možda bez nametanja postoji za mene nova sreća, nova ljubav. Ovo će zauvek da postoji u mojoj duši. I ja radim nešto, pošto kažem, ja nemam nijedno sećanje na svoju mamu kao mamu, a ne kao bolesnika, sa rezom preko čitave glave, sa nepokretnim telom, sa nepokretnim rukama, sa izrazom lica koji je jeziv. Ja uzimam njene stare slike dok je bila devojčica, imam jednu, tata ima jednu crno-belu uramljenu sliku i ja zaista s njom razgovaram. I imam jednu svoju
metodu, a to je nekako kad sve što radim, radim duplo. I nekako uz nas je danas za mene i samo mene i moja mama. I ja govorim reči koje ona, ja danas živim više nego što ona bila ikada zdrava. Dakle, ja danas imam šansu da uradim nešto što ona nije. To ne umanjuje moju bol, večnu bol, da ja nikada neću nju zagrliti više, ikada. Ali nekako, da li mi daje lažnu nadu ili ne, mene to ne zanima, ako me čini da se trenutno osjećam dobro. Dakle, u dualnosti mogu da patim, da tugujem, da dajem sebi način koji će da mi pomogne da proživim taj proces nekako i istovremeno samo malo da budem otvorena za nešto bolje. I samo još jedna rečenica. Ono kako ja motivišem je sopstvenim primjerom. Zato mislim da je važno da govorimo jer je toliko ljudi koji prolaze kroz različite životne probleme. Ja iskreno verujem da ste vas dve predivne žene danas spasile bar jedan život. I ovo govorim iz dubine svoga bića. Dakle, moramo govoriti o ovim temama da bi nas neko čuo, a uvek nas neko čuje. Nalazimo se pri kraju naše emisije. Jadranka, šta bi poručila svim našim gledaocima koji nas gledaju? Pa, možda da su mali koraci jako važni. Obično se tako zapitamo da li radimo dovoljno dobro i da li radimo dovoljno za nešto. Ali mi moramo da naučimo da puzimo da bismo naučili da koračamo, tako? Pa moram da padnem kada puzim, da bi naučila se podignem, pa moram ponovo da naučim da hodam, malo sam uverenije, da bi naučila da trčim, da plešem, da šetam. Dakle, mali koraci su ključni. Nemojte zanemarivati male pobede, nemojte zanemarivati zagrljaje, nemojte zanemarivati da smo ustali jednog jutra i svakog jutra tako da možemo da dišemo. Toliko je ljudi, nažalost, i u svim našim životima koji nemaju više šansu za to. Prelepo. Ja šta da kažem, to lepo zvuči. Sad ne znam da li je uvek primenjivo. Da li uvek radi posao. Nije uvek primenjivo. Nije uvek, pa. Apsolutno da. I sve, zato sam i rekla, sve je subjektivno i u različitim momentima životnim. Može se primeni ili ne. Milane, na kraju smo naše emisije. Koji su vaši sljedeći koraci? Borite se već duže vrijeme. Ali ono što kaže Jadranka, vaš je cilj da to... Da neku poruku da uputim. Može, slobodno. Javljaju se dosta, kažem sad, i odrasli ljudi i dece koji su usvojeni. Da ih ohrabrim, da se ne plaše da će naći nešto strašno. Mene su zaplašivali sa majkom u centru da je ovakva, onakva, psihijatrijski slučaj, što je ispalo sve laž. Da svako ima pravo i treba, ako osjeća u srcu, da istraži svoje poreklo, da ode u centar, imaju, znači svaka osoba koja napuni 15 godina po zakonu ima pravo da traži sve spise o sebi. Ako su mu uskraćeni te spise i ako nešto se prave blesavi, znači nisu čista posla, skrenuo bi pažnju na organe kontrole da se pročešljaju svi ti predmeti iz tih centara. Da se vidi po velika i samovolja, čak neki voditelji, socijalni radnici tvrde da njih sudske presude ne obavezuju. Znači, država u državi, što bi se reklo. Da se deca ne tretiraju kao roba za izvoz. Neka deca završila po Švedskoj, što ja znam. Jer sutra ta deca će da porastu i sa opravdanim razlogom da tuže nekog za nasilnu asimilaciju, za oduzimanje identiteta, porekla i ostalog. Ne samo što će da tuže, nego će biti nesretni. Nesretni. To je velika verovatnoća da tu nesreću prenesu na svoju decu, što naravno nije dobro. Đorđe, imamo još dva minuta za kraj. Dijana i Dejana za kraj. Ja bih samo zamolila Ustavni sud da se ovaj predmet dovede do kraja, da se neka odluka donese, jer stvarno je dug vremenski period. Pre svega, svi su ti ljudi na slobodi, niko nije priveden. I zamolila bih ljude da ne okreću glavu od ovakvih stvari, da ne okreću glavu ako vide mladića da leži na ulici, jer nikad se ne zna, može to sutra i vaše dete da bude. Dejana, kraj.
Dovezala bih se na gospođu, sutra može biti svačije dete, isto tako na bicikli udareno, oboreno na motoru, kao pešak, neka se probudi svest ljudi i neka se nešto promeni u državi što se tiče, ako se već desi, neka ne greši, neka... da nema grešaka, da se sve dokazi, da se završe dokazne radnje i da sve, da ne bude kao u slučaju mog Vukašina. Jednostavno da radi, nažalost, da svako radi svoj posao. Koji su dobro plaćeni ili kako god, da radi svoj posao dobro. Jeste. Na kraju smo, Đorđe, naše emisije. Samo da se zahvalim svim našim gostima što su prisustvali u ovoj emisiji. I Dejani, i Jadranki, i Milanu, i Dijani. Hvala vam što ste ispričali vaše priče i nadam se da će se naći rešenje za svaku od vaših priča. Đorđe, za kraj. Pa, dragi gledalci, naravno i drage gledateljke, bili ste s nama u ovim pričama, u ovim teškim životnim situacijama. Nažalost, život je težak, kao što reče Scott Peck u nekoj staroj knjizi. Put kojim se ređe ide, ali sada ne pričamo o tome. Ja se nadam da ćete vi smoći snage da se izborite sa svim tim neistinama, sa tim avetima koje vas guše i dave, ne daju vam da živite normalno. Kažu da istina uvek nađe svoj put, samo moramo da budemo uporni, moramo da se borimo. I to bi otprilike bilo sve. Naravno, gospođica Jadranka je dala nekoliko praktičnih savjeta. Probajte i mi vas pozdravljamo, a sad ostanite, naravno, dragi gledalci, i dalje u televiziju Happy,